Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Žarko Popović, nekadašnji šef odseka za krvne delikte policijske uprave za grad Beograd. Žarko, dobrodošao. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Kako strana služba ovde vrbuje nekoga? Da li oni vrbuju nekoga ko je uticajan u društvu ili pronađe nekog, bilo koga ko bi radio za nju, pa onda pokušava njega da infiltrira visoko u samo društvo? U pravu ste. Strane službe ima više načina da se priđe, da kažemo, objektu koji njima odgovara. Da li je to političar visoko rangiran, da li je to političar u perspektivi, da li je neka javna ličnost, poznati književnik, umetnik, naučnik, sve zavisi šta u datom momentu njih interesuje i na osnovu procene svojih stručnjaka koji rade u toj službama, oni otprilike znaju kome mogu prići i na koji način ga pridobiti za saradnju. Nekada će neko sarađivati sa stranom službom od naših građana zato što veruje u ono što priča. Znate, veruje. I misli da će uz pomoć, na primjer, nekog čoveka iz neke ambasade ostvariti neke svoje političke ili bilo kakve druge ambicije u našem društvu, a nije svestan da u stvari tom prilikom čini jedno teško krivično delo koje se zove ugrožavanje bezbednosti ustavnog poretka ove države i izlaganje njenoj velikoj kompromitaciji u javnosti. E sad, neko će to uraditi, kažem, iz ličnog ubeđenja, neko će to uraditi zbog novca velikog koji će dobiti, neko će to da uradi zato što će ga uceniti, klasičnom ucenom, zbog nečega i tako dalje. Postoje, znači, različiti ti načini. Službe, kažemo, uglavnom ciljaju ljude preko kojih mogu da ili dobijaju određene podatke, recimo iz određenog sektora, da li je to politika, znate, zvanična, da li je u pitanju neki naučni projekat, da li su u pitanju određeni, recimo, ljudi koji su dosta izverzirani sa nekim događajima, bivši ambasadori, članovi Srpske akademije nauka i umetnosti, znači ljudi koji sa svojim znanjem mogu doprineti stranim službama, jer su nekada radili, imali kontakte sa visokim državnim službenicima, putovali po svetu, imali kontakte sa stranim nekim aktivnim ljudima iz sveta politike i tako dalje i tako dalje. Tu je vrlo široka lepeza za kontakte, odnosno za vrbovanje tih ljudi da rade za strane obaveštajne službe. Zatim, u današnje doba malo manje se koriste, recimo, ti klasični metodi vrbovanja, znate. Danas može strana služba vam otvori televiziju u Beogradu i promoviše svoju politiku preko te televizije. Radio stanicu. Mnoštvo nevladinih organizacija i tako dalje i tako dalje. Mnogo je liberalnije to danas se radi. A sve pod parolom da je to sloboda ljudskih prava, da se pomaže sloboda štampe, taj nevladin sektor se posebno poziva na to. A niko da dođe da pita taj nevladin sektor ko vas finansira, odakle vam pare, koliko para primate, preko kog računa primate pare, koje su to sume, to država ima pravo da zna. A on ovamo pljuje po svojoj sobstvenoj zemlji svaku večer preko raznih emisija, preko informativnih emisija i tako dalje i tako dalje. I na jedan vrlo vulgaran i vrlo jedan prost način
dezavujiše sve ono što se dobro radi u našoj zemlji. I to građani u početku možda će primiti sa rezervom, ali ljudi, znate kao ljudi, uvek im je interesantno da čuju i neku drugu stranu, pa makar ona bila totalno izopačena, ali vremenom, što je rekao Goebbels, laž izgovorena 100 puta, u 101. put prelazi u istinu. Eto, to je to. Da li neki ljudi koji se pojavljaju u medijima zapravo rade za neku stranu službu? Apsolutno, pa apsolutno, naravno. Kad vidite podudarnost izjava pojedinih ljudi koji se pojavljuju u raznim emisijama sa stavovima, recimo, zapadnog sveta, Hrvatske posebno, sve vam je jasno. Kad izađe Marinika Tepić i kaže da smo mi uradili genocid u Srebrnici, o čemu mi dalje da pričam? Nije to njen lični stav, nije. Da li može naša služba da isprati to i da li onda može nekako njih da ili da kažemo suzbije ili da ih zavrbuje, da rade iz... Da vam kažem, ja ne znam naša služba šta radi i kakvim se metodama više koristi. Ja bi tu ženu izvrgao nekoj prvo tajnoj kompromitaciji i onda kad bi joj predočio tu kompromitaciju ne bi više izašla nigde u javnost da priča nešto. Jer vi ne možete njoj zabraniti klasično da priča zato što zakonom to nije regulisano. Znači, kod nas da je Skupština donela zakon da ne sme niko da kaže da je bio genocid u Srebrnici, nego da je bio ratni zločin. I da svako drugo iznošenje teorije vezano za ratni zločin u Srebrnici da bude krivično delo. Ali ne možete to da uradite, onda bi se reklo da Srbija guši slobodu govora, mišljenja i tako dalje i tako dalje. Jer smo mi, nažalost, u takvoj poziciji kao zemlja. Mi sad, evo, videli ste, Pavke, mi trpimo velike pritiske, evo, od Nemačke zadnjih dana. Te Vučić ide u Nemačku, te odmah sutra za njim iz Nemačke došao ministar odbrane. I tako da, evo, sad je bio opet neki Nemac, danas delegacija bila, ide večeras u Brisel, da se usaglase zajednički stavovi prema Rusiji, i tako dalje, i tako dalje. To su strašni pritisci. Neki ljudi koji su živeli na zapadu, sada žive ovde, govore protiv zapada, drugi koji možda nikad nisu bili u Rusiji, govore sve pozitivno u Rusiji ili pljuju Rusiju, čak ima i oni koji nikad nisu bili u Rusiji, a sve vreme pljuju Rusiju. Da li su to ubeđenja ili su oni, da kažem, unajmljeni da to rade? Da vam kažem, ima tu svega pomalo. Ima ljudi koji iz neznanja, iz gluposti pričaju sve i svašta. I to se može primetiti kad neko iz neznanja nešto govori. Imate ljudi koji žive, recimo, koji su živeli dugo u Rusiji, dođe u Beograd i pljuje po Rusiji. Što je meni malo nelogično. Ili u Americi. Imamo mi sad dosta nekih intelektualaca koji žive po Kanadi, po Americi, imaju čak i državljanstvo američka, kanadska, dođu ovde i malte ne prozivaju Ameriku da je fašistička država. To je meni malo nelogično i malo čudno. Strane službe ovde deluju već dugo. Često se govori, dakle, pre svega o ruskoj i američkoj službi. Koliko su one ovde aktivne? Da li su aktivne druge službe? Pomenuli ste i hrvatsku službu. Pretpostavljamo da je i nemačka služba dosta upletena i neki čak pominju bugarsku. Da vam kažem, ovo područje sad Zapadnog Balkana, kako ga zovu u svetu, je vrlo, sa geostrategijske tačke gledešta, je vrlo interesantno mnogim zemljama, a samim tim i obaveštajnim službama. Svi oni na neki način ovde pokušavaju, ja kažem, ne rade više onim klasičnim metodama kao što je to nekad bilo. Ovde direktno se sad nastupa. Znate, sistemom ucena. Ako vi ne uradite ovo, bit će ono. Ako uradite ovako, bit će onako. I tako dalje, i tako dalje. Tu su veliki pritisci. Evo, u zadnjih nekoliko dana naši ljudi idu u Nemačku, Nemci odmah sutradan uzvraćaju posetu Beogradu i tu su strašni pritisci. Malte ne obećavaju da će nas primiti u Evropsku uniju po skraćenom postupku. E sad, ovde sad nije više bitan rad obaveštajnih službi. Znate kada je on, Pavke, bio najbitniji? Kada se formirala prva vlast koja je došla 2012. godine, tada su zapadne službe odigrale veliku ulogu.
A onda to vremenom se polako radi. Ne radi se to ad hoc. Sad i nećemo više. Ne, to je dugoročan jedan proces. Mi smo, ajde da kažemo, svašta proživjeli ovih 30 godina i taj 5. oktobar, mnogi kažu da su režirale strane službe. Klasičan primjer državnog udara izvršenog spolja na jednu nezavisnu i suverenu državu. Klasičan primjer, knjiški primjer državnog udara. Pominje se takođe uloga crvenih beretki u 5. oktobru. Naravno. Šta su oni tada radili i šta je trebalo da urade? Ništa oni nisu radili i ništa nisu trebali da urade. Jer na 1,5 milion ljudi krenuti sa nekom silom, to bi bilo samoubilačka akcija. Palo bi mnogo ljudskih života, a opet bi se završilo kako se završilo. Tako da tu te jedinice moraju biti po strani u takvim situacijama, jer tu je 1,5 milion ljudi napolje izašlo. Ovo je Srbija, nije ovo Tiananmen u Kini. Mi se razlikujemo po površini, po broju stanovnika, po ekonomskoj snazi, moći, po političkoj moći i uticaju u svetu. Mi to ništa nemamo. Nismo imali 5. oktobra. Jedini pravi potez je uradila vojska, koja se dislocirala iz kasarni, kao idu na vojne vežbe i tako dalje, da bi se izbeglo slučajno opkoljavanje kasarni i otimanje oružja. Nebojša Čović u svojoj firmi FMP imao skladište oružja, da je došlo do direktnog sukoba sa policijom, tu je narod trebao da dođe da se naoruža i da pruži oružani otpor policiji. Nebojša Čović. Za koga je Jovica Stanišić rekao da su on, Beba Popović i Duško Mihajlović aktivni agenti MI6-a? Jovica Stanišić je to meni rekao u informativnom razgovoru. I nikom ništa. Je li bilo još negdje oružja? Pouzdano znam za FMP da je bilo. Pouzdano znam. I da su posipali ulice ispred parlamenta, bili su pripremljene ogromne količine benzina i nafte, da se ulice pospu, Takovska, glavna ona ulica, da je u slučaju vojska krenula i policija da bi zapalili, znate, izazvali vatru i pucali na vojsku i policiju. Ali to je sve bilo po instrukcijama zapadnih obaveštajnih službi. Da li je... To je tačan podatak, Pavković. Da. Razoružana je cela stanica Starog grada. Policijske stanice. Da nijedan policajac nije pružio aktivni otpor. Znate, što bi logično bilo, napad na policijsku stanicu, policija imala puno pravo da puca na te. A to su u tom otimanju oružja iz policijske stanice Stari grad učestvovali huligani i kriminalci sa Starog grada. Ne bih da ih imenujem sad ovde. Takođe, zato što se znaju. Da, takođe su i neke druge institucije tada napadnute. Televizija. Banke, televizija, ono je bruka i sramota. Kaže Milanović kriv što je bombardovan RTS. Ne, kriv je NATO pakt što je bombardovan RTS, a ne Milanović. Nije Milanović bacio bombu na RTS, nego na avioni NATO pakta. Ja to tako posmatram. Drugo, u to vreme današnji predsednik Srbije je bio ministar za informisanje u onoj mešovitoj vladi radikali Juli i SPS, a njegova majka Angelina Vučić je bila urednik na RTS-u i bila je tu veče u televiziji. Pa zar ne bi tada Aca Vučić rekao svojoj mami, nemoj da ideš, pošto je bio član vlade, nemoj da ideš, bit će bombardovan RTS večeras. Njegova majka je preživjela bombardovanje tamo. A šta se desilo sa Narodnom bankom, ona priča sa Dinkićem? Pa Dinkić je i ekipa, došli su tu, ušli u banku, blokirali sve račune, trezor, oterali službenike, direktore, sve ih oterali i preuzeli te banke, odnosno kontrolu novčanih sredstava u tim bankama. I on se duži za one pare koje su nestale na Kipru. Zato je i ubijena Borka Vučić. Ja kažem da je Borka Vučić ubijan. Ne može 5 ljudi da bude u kolima i da ona jedino pogine. Ona je znala. Naravno da je znala. I Vladan Batić isto je to izjavio, da je pare ukro, i Velja Ilić su izjavili da je pare ukro Mlađan Dinkić sa Kipra.
Tadašnje naše rukovodstvo i Borka Vuči su izneli taj novac ne da bi ga ukrali, nego da bi država mogla imati pare koje neće američka administracija blokirati. Čak su i Amerikanci pomogli nama, neki bankari koje je Borka Vučić poznavala, objasnili su ide da je iznose novac da ne bi Ameri mogli da blokiraju teba. Te pare su služile da se kupi nafta, da se kupe lekovi, onda od tih para su kupljeni hameri za JSO, recimo da se napravi borbena jedinica i da se opremi ta jedinica sa najmodernijom opremom. Od tih para sa Kipra. Niko to nije trpao u svoje privatne džepove. I onda kad su došli ovi petooktobarci, Talova je nestala. Da li je Legija imao kontakte sa nekom stranom službom, obzirom da nije reagovao 5. oktobra? Ma ne može on, Pavke, on je kao vojnik dobro postupio. Ne možeš ti reagovati na 1,5 miliona ljudi. Ne možeš. Taman da si imao silu od 200.000 policajaca na ulici, naoružanih do zuba, ne možeš da reaguješ. Jer su ljudi, i svi su ljudi došli naoružani, malte ne, na te demonstracije. Na hamerima, Leginim se pronađeno dosta, pucali su na njih iz pištolje. Rupa ima od projektila, vidi se i tako dalje. I Legija je shvatio da to vodi u jednu katastrofu, u jedno krvoproliće i sklonio se lepo. Što najpametnije, kao što je vojska se napustila grad, izašli su u okolinu tu i da ne bi slučajno došlo do opkoljavanja kasarni, da se ne ponovi onaj scenariju kao u Hrvatskoj, Sloveniji i tako dalje. Jer to je bila ozbiljna akcija stranih obaveštajnih službi 5. oktobra u Beogradu, koja je dugo pripremana. Kažem vam, FNP Čovićev je naoružan do zuba bio. I tu su građani, da je došlo eventualno do sukoba sa policijom, došli, uzeli oružje i pucali bi na policiju i na vojsku. Bio bi pravi ono što kažu, pravo ono krvoproliće, građanski rat pravi bi. Da li tačno da je služba uništavala dokaze ubrzanim tempom? Jest, pa naravno, diskovi mnogi su uništeni, spaljeni i tako dalje. To je normalno. Zato, znate zašto? Da ti dokazi ne bi došli u ruke stranog faktora. Samo zbog toga. A nije da ne bi sad neko... Tako je. Ne, naravno. Ne, samo... Bilo ono jedno vreme kad je moglo da se ode... Može i dan danas da odeš da pročitaš svoje dosije, mislim, i ništa više, koji su pisali još komunisti. To nikakav problem. To nije kompromitacija za današnju vlast i službu. Nego su oni neće da ide da čitaju zato što su bili aktivni doušnici UDBA tada. Mnogi, i Vuk Drašković i mnogi od njih su bili aktivni doušnici službe državne bezbednosti. E, u tome je problem, Pavković. Ali eto, konkretno Drašković tvrdi da je njemu služba radila o glavi, yes, pokušala da ga ubije. Je, tačno, to je tačno, to je tačno. Sve to tačno. Ali da li bi jedan čovek koji je došao iz Hercegovine, završio fakultet i postao dopisnik Tanjuga u Africi. Mogao bez podrške službe da ode tamo. Nek to isto objasni. Nije on toliko pametan i genijalan bio, baš njega da izaberu i da ga pošalju tamo. E sad, ono kad ode čovjek da čita svoje dosije, pa vidi ono što je onako zatamljeno, odnosno precrtano crnim markerom, to je da se ne bi videla imena ili šta? Pa verovatno. Pavke, ne znam ja, nije me to nikad interesovalo da odem da vidim da li ja imam dosije. Mislim da nemam, jer nisam ja ništa bio posebno da bi imao otvoren dosije i tako dalje, ali ne znam, meni to nije bitno. Svako zna šta je radio u svom životu, tako da ne bi se ja mnogo to petlje. Da li ste imali neki uviđaj gde neki političar uticao na vas da se nešto uradi kako bi njemu odgovaralo? Ne. Nikada nisam ni kroz rad na rasvetljavanje krivičnog dela ubistva, niti na uviđajnim operativnim poslovima, nikad ne mogu da kažem da je neko vršio pritisak da se nešto uradi ili ne uradi. A da li je neko kontaminirao dokaze ili nešto? Bilo je toga. Evo, recimo, dva čoveka, kad je bilo ova na Ibarskoj magistrali, pazite, svi očevici događaja dali su nam tablice tog kamiona, broj,
Znači imamo očevidaca, imamo čoveka vulkanizera koji nam je dao broj ovaj, tablice i rekao da je to naš kamion, službeni. I bivši načelnik tada trećeg odeljenja, Gutić Miodrag, veliki policajac, i načelnik krim tehnike Vlada Miomanović su došli da se naprave pametni i skinuli tablice na licu mesta. Pa to je, to samo može čovek koji nema stvarno dobar deo mozga u glavi, prirodno nema da takvu glupost napravi. Ajde taj kamion niko nije video. Da li me razumete? Pa da to uradiš. Kažeš, niko nije video kamion, ne može da potvrdi, aj čao. Međutim, taj kamion imao svoj dosije u Ljermontovljevoj ulici, upravi za bezbednost saobraćaja. Svoj dosije ima. Broj šasije, broj motora, kad je kupljen, od koga je kupljen, broj tablica, sve ima. I oni dođu pametni da se naprave i skinu tablice. Miodrag Gutić, znači bivši načelnik trećeg odeljenja, i Vlada Miomanović, načelnik kriminalističke tehnike policijske uprave za grad Beograd. Oni su skinuli tablice. Sa ciljem sad da se sakrije. Kao da se sakrije ko je vlasnik kamiona. I ispali smešni. Ko što su smešni kroz celu službu bili. A da li je bio plan možda da tada taj kamion to ako ne obavi što je trebalo, da onda izađe neko i da oružjem završi? Pa vidi, Pavke, moguće bilo. Sad to ne znam. Ne mogu o tome da pričam. Ja sam razgovarao sa gumarom koji mi je čovek do detalja objasnio sam čin akcije na Ibarskoj magistrali. E sad, nije bilo šta bi bilo da su ovi preživjeli. Verovatno da bi to bilo. A ko je bio cilj? Cilj je bilo likvidacija Vuka Draškovića. I ništa više. Ispade samo da je on preživeo. On preživeo, zato što se, ne znam gde su, pošto je pokojni Veselin Bošković bio sam u kolima. I da li je Vuk ili Veso rekli, ajde da stanili su negde pre lica mesta, da Vuk ode da sedne kod njega u kola, da ne bi ovaj sam vozio, da ne bi zaspao. Išli su na Ravnu Goru. I Vuk je seo, normalno stavio čovjek pojas, oni su vozili i nisu znali za tu zamenu, ovaj, jer je Vuk trebao u džipu onom, ili u BMW-u crnom da bude. I onda je ovaj, što je vozio kamion, Bujošević Ilić, ne mogu da se setim, on je opalio u prednji levi branik Audija Vese Boškovića da ga skloni iz puta. A onda je onako direkt u punom kapacitetu naleteo na ovaj BMW i s njim je zajedno sleteo pod put. I ostao je tako na tom BMW-u, zapalilo se to sve, oni su iskočili iz kamiona i pobegli. A Vuki je dobio samo blagu jednu povredu. Veso Bošković je poginuo zato što je imao jak onaj trzaj glavom i pukao mu je vrat i preminuo. A Vuk nikakve povrede imao, malo rasekotinu na čelu i tako. Zašto se govori da je to Đinđić organizovao? Ne znam. Ne verujem da je Đinđić. To je prvo smešno. Zašto bi ova dvojica kolega što sam im spomenuo skidali tablice da je to Đinđić uradio? Prosta stvar. Isto se govori i za ono što se dešavalo u Budvi. Nema to veze. Pa vojska je dala podršku i logistiku. Nebojša Pavković je odobrio logistiku vojske za Budvu. Kakve veze Đinđić ima s tim? Sloba je bio tada vrhovni komandant vojske. Vojska nije baš tako naivna institucija bila da bi mogla neko da dođe sa strane pa da joj komanduje. Takođe, pominje se i ubistvo Ćuruvije i ostalo. Gde je Ćuruvina supruga preživela u stvari to? Ona je bila tu i ubica je gledao, kaže, jedno 30 sekundi ovako u oči. I kao da se, kaže, dvoumio da li da me ubije ili ne, i ništa, krenuo si otišao. Mi smo joj pokazali sve fotografije osumnječenih lica. Ne, nikog nije prepoznao. Ni Kuraka, ni Romića, ni nikog živog. Znate šta je tu čudno, Pavkoviću, kod Ćurovije? Pazite, DB je prema njemu preduzeo odobrenu meru od strane državnog tužilaštva da bude propraćen. To je bila akcija Ćuran se zvala. Zato što je Ćuruvija tih dana u Beogradu ostvarivao kontakte sa nekim američkim državljanima koji su bili u Beogradu po raznim osnovama. Kao novinari, kao ne znam šta tu, neke javne ličnosti koje su bile u Beogradu.
Ljudi, to je normalno u to vreme da ti dođe tada u zemlju ljudi da prate, kao što sad u Ukrajini prate ova događanja, i dolaze novinari, predstavnici raznih organizacija, dolaze da vide to. To je svakom je, nažalost, interesantna tema. I DB je po odobrenju državnog tužilaštva dobio meru da prati Ćuruvi. Da prati Ćuruvi. Znači, kontakte njegove. Koji su tu Amerikanci, gde se sastaju, pa eventualno da se ozvuči neko mesto gde se oni sastaju da bi čuli sadržaj razgovora. Što je normalno interesantno svakoj službi. Ništa to, Pavke, nije što i druge službe ne rade. I u toku tog, a vođa te ekipe koja je radila praćenje, bio je Milan Radonjić, načelnik Beogradskog centra DB-a, i njegov zamenik, Stevan Nikčević, ovaj što je bio direktor SDPR-a, ovo, za oružje i tako dalje. To mu je bio zamenik. I kaže Milan Radonjić, sa kojim sam vodio informativni razgovor na tu temu, on je rekao da su njega negde oko u poslepodnevnim satima kući pozvali na fiksni telefon i rekli mu, jao šefe, evo, ubili nam ovu našu, ovog našeg čoveka što smo ga pratili, Slavka Ćurovi. Čovek pod merama DB-a i biva ubijen. Da, onda se postavlja pitanje kako je to moglo da se izvede. Ostalo nejasno. Neke stvari su takođe nejasne kada su u pitanju ta ubistva 90-ih, da ne pominjemo one najpoznatije slučajeve Arkana i ostalih. Vratio bih se na Legiju samo kratko, dakle, da li je on bio, ajde da kažemo, posle rata i svega ostalog, da li on zbog toga bio primljen posle u službu ili on već poslat od službe na ratište? Da vam kažem, prvo, niko ne zna kako je Legija došao u Srbiju. To niko ne zna. On se pridružio Arkanu, tim tigrovima, on je bio narednik u Legiji stranaca i on je bio pripadnik jedne čuvene padobranske jedinice tamo na Korzici. On je vrlo bio obučen i stručan čovek za tu vrstu ratovanja. E, posle tigrova, on je primljen u službu državne bezbednosti i postavljen je na mesto komandanta jedinice za specijalne operacije, koje je formirao resor državne bezbednosti i upravo kažem, opremljen je od novčanih sredstava koja su bila upravo na Kipru. Kupljeni su hameri, najmodernije streljačko oružje, oklopna vozila, uniforme, znači sve ono što je potrebno u ono vreme bilo za jednu modernu jedinicu. Imali su odličnu bazu u Kuli za obuku sa svim onim pratećim objektima koji su neophodni za kvalitetnu i ozbiljnu obuku. I ne može čovek da se kaže, ti momci su svi skupljeni bili uglavnom iz ovih područja koja su bila ratom zahvaćena, sa područja Krajine, Bosne i Hercegovine, i to su bili vrlo hrabri momci, momci koji su iz ubeđenja došli u tu jedinicu da se bore, a eto tih par ljudi koje je Legija angažovao, njih 7-8, radili su te svinjarije po gradu, ubistva tih ljudi, to je već nešto drugo. Ovi ostali momci su bili izuzetno časni i pošteni ljudi. Niti su bilo imali kakve veze sa tim, nego iz najpatriotskih motiva su došli u tu jedinicu. Da li Arkanu bilo dozvoljeno da radi sve što radi na ratištu? Pošto postoje optužbe, pre svega, da kažemo, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, o njemu kao ratnom zločincu i ostalo, a s druge strane, mnogi ovde ne mogu da dovedu pitanje njegov doprinos odbrani tih nekih. Da vam kažem, Arkan je organizovao tu svoju gardu, pre svega, i tu su najviše bili momci koji su nekim svojim poreklom bili iz tih krajeva po Hrvatskoj, Bosni, pa su išli i branili tamo taj narod. To je klasična dobrovoljačka jedinica bila koja je branila, koja je uglavnom sastavljena bila ili od ljudi koji su direktno iz tih krajeva ili od ljudi koji su poreklom
Či su roditelji iz tih krajeva pa su išli da brane, da pomognu tom narodu da se brani od hrvatske vojske. Arkan je dao nesumnjivo veliki doprinos borbi srpskog naroda i ti zločini koji mu se stavljaju, ja mislim da je to jedno preterivanje od strane Hrvatske. Nek se Hrvati prvo zapitaju kakve su oni zločine radili. Bolje bi im to bilo nego da se oni bave Arkanom. Oni su proterali 250.000 Srba iz Hrvatske, svih dobi, znači i deca, i žene, i starci, i svi ljudi. E, to je klasičan genocid. Nije genocid samo ubijanje, nego i nasilno premeštanje stanovništva po nacionalnoj, verskoj ili etničkoj osnovi s jednog područja na drugo. To je isto genocid. A ne progon, kako mi to stalno zagovaramo, progon srpskog stanovništva. Ne, to je genocid izvršen klasičan srpskog stanovništva. A Arkan nikakav genocid nije mogao da radi. Jer Arkan nije istrebio ni jedan grad u Hrvatskoj ili u Bosni da su živeli muslimani, niti imao konclogore, niti je proterivo stanovništvo u stotinama hiljada s jednog područja, nije to mogao da izvede ni tehnički. Prema tome, oružje oni su dobijali od vojske, jer su stavljali se pod komandu Jugoslovenske narodne armije. Dobijali su, dođu od Bubanj Potok, prijave se, dobiju uniforme, dobiju oružje, obave onu osnovnu vojničku obuku gađanja na Bubanj Potoku, posle ih je malo legija doterivo, što kažu, u red, kako da se ponašaju na vatrenoj liniji, kako se brane, kako napadaju i tako dalje. A inače, oružje je najlegalnije dobijeno od strane JNA. Jer su oni išli kao dobrovoljci pod komandom Jugoslovenske narodne armije. Hrvatska tada nije bila međunarodno priznata država. I Jugoslovenska narodna armija imala legitimno pravo da izvrši vojnu intervenciju u Hrvatskoj da bi sprečila nasilnu secesiju dela svoje teritorije. Što je rekao i potvrdio Haški sud. On je rekao, mi ovde za Vukovar ne sudimo oficirima što su izvršili vojnu intervenciju u Vukovaru. To je legalna vojna akcija bila. Nego sudimo za ubistvo ratnih zarobljenika na Ovčari. To je stav Haškog tribunala, zvaničan stav. Tako da ne možeš ti tužiti Arkan. Arkan je otišao kao dobrovoljac pod komandom Jugoslovenske narodne armije i to je to. To je legalna oružana sila bila u našoj zemlji, Jugoslovenska narodna armija, u kojoj su to vreme bili i Hrvati, i Srbi, i muslimani, i tako dalje, i tako dalje. A Hrvatska nije bila međunarodno priznata država. A šta se dešava sa ljudima koji su takođe pominjani u kontekstu rata, da su imali svoje dobrovoljce, Mirko Jović, Vojislav Šešelj, Vuk Drašković? Pa vidite da vam kažem, koliko je meni poznato, svi su oni išli pod komandu Jugoslovenske narodne armije. Svi. Znate, iz prostog jednog razloga što ne bi oni mogli sami da organizuju nikakvu vojnu formaciju. Nema oružja, nema uniforme, nema hrane, nema nikakve logistike, razumete? Oni su išli kao dobrovoljci da pojačaju redove Jugoslovenske narodne armije, kao rezervni sastav Jugoslovenske narodne armije, išli su i borili se, pod raznim nazivima, žuti orlovi, plavi orlovi, beli i tako dalje i tako dalje. Recimo Šešeljeve dobrovoljačke jedinice, svi kažu ljudi da su jako korektni bili. Disciplinovani, poštovali naređenja Jugoslovenske narodne armije i evo ni jedan vojnik Šešeljev nije u Hagu pozvan u bilo kakav postupak, da li kao svedok, da li kao osumnjičeno lice i tako dalje. Sem Šešelja koji je zbog svoje političke funkcije stavljen u to, kako oni to nazivaju, zločinačko udruženje. A Šešelj nije mogao biti član zločinačkog udruženja kad nije participirao u zvaničnoj vlasti Republike Srbije. Normalno, završilo se kako se završilo to suđenje. Ali njegovi vojnici su jako bili pristojni i poštovali su te kodekse ratovanja, Ženevske konvencije i disciplinu koju je nametala Jugoslovenska narodna armija. Za njega se govori da je dobijao podatke
iz službe o tome, za Vojislava Šešelja, i da ono što je on objavljivao, govoreći da su to informacije od Laufera, da je to zapravo služba. To je malo sad, Pavke, ja ne bi ulazio u to, jer to meni nije poznato. Naravno da je bilo ljudi iz službe koji su iz političkih razloga Šešelju davali možda takve podatke. Kao što je bilo onih par ljudi koji su stradali, što su Vuku Draškoviću davali ovaj podatke, onaj Nikolić, pa Stevan Nikčević, ovaj što je bio direktor SDPR-a. Ja ne mogu da shvatim da čovek koji je bio na visoko kotiranoj poziciji u službi državne bezbednosti prodaje ljudima van službe informacije i onda postaje direktor SDPR-a. Meni to nije jasno. To je krivično delo. Kad ti iz svoje službe iznosiš podatke i daješ ljudima kojima ne treba da daješ podatke. To je radio Steva Nikolić. Ovaj Steva Nikčević. On je to radio. I oni neki Vlada Nikolić, koji su bili visoko kotirani službenici državne bezbednosti. Ko je Vuk Drašković i Dana Drašković da ti njima daješ tajne podatke iz službe državne bezbednosti? I ti ljudi, to ovaj postaje direktor SDPR-a. Kako? Ubio mu Ćuroviju na praćenju, on direktor SDPR-a. Meni su to, druže, nenormalne malo stvari. Znaš, neprofesionalne, blago rečeno, neprofesionalne. Ali eto, Šešelj iznosio dosta informacija o tim kriminalcima. Govorio javno, ne znam ko je ubio Ćandu, ko je ubio... Pa to zna Jela i pola sela ko je ubio Ćandu. Ništa Šešelj novo nije rekao. Šta je Šešelj novo rekao, što javnost ne zna. Pa mi smo pohapsili ubice Ćandine. Nije nam Šešelj to rekao, nego smo mi to znali. Šešelj se obrukao na Pavlu Bulatoviću kada je rekao, vidi, mi i ja razgovarao sa generalom Vasiljevićem, pošto je tada Šešelj u Saveznom parlamentu bio je predsednik odbora za bezbednost. I meni Aca Vasiljević rekao da su oni proveravali Ivana Delića u Crnoj Gori i da on ima alibi za taj dan. Znate kakva glupost. Služba sve prvo Pavke pripremi, pa onda odradi. I alibi, i onaj ko će da potvrdi alibi, i tako dalje. 50 ljudi ćeš ti naći koji će potvrditi alibi Ivanu Deliću da je bio tog dana u Podgorici, a ne u Beogradu. Mnogi ljudi koji su došli ovde sa zapada su zapravo i stradali. Eto, preživjeli su zapad i sve ono što se tamo dešavalo, ali nisu preživjeli svoju rodnu grudu, odnosno ono što su ovde radili im je naplaćeno. Među njima je Voja Amerikanac, koga ste i poznavali, i je li ima neke zanimljivosti? Pa da vam kažem, ja sam prvi kontakt imao sa njim kada je izvršio krivično delo pokušaja ubistva nad jednim čovekom, ja mislim da se zove Zlatan Šehović, i gde je on izvršio to upucavanje sa pištoljem koji imao na dozvolu, uhapšen je s tim pištoljem, priznao je delo, ovaj Šehović ga je teretio i on nije dana proveo u pritvoru. Za pokušaj ubistva da dana nisi proveo u pritvoru, niti osuđen bio i tako dalje. Voja Amerikanac, eto, priča u neformalnom razgovoru, tako da je radio drogu u Americi, da je tamo uhapšen, da su ga deportovali u Nemačku, a onda zbog iste te priče deportovanje iz Nemačke u Srbiju. I završio je kako je završio. Vodi se do duše kao nestao on i dan danas. A šta možemo da kažemo, dakle, to kada njega, na primjer, deportuju iz Amerike u Nemačku i onda iz Nemačke ovde, kroz šta prolaze ti ljudi? Pa ništa, on... To gde je radi? Pa pazite, Deja radi operativni deo priče, da mu dokaže da se bavi trgovinom narkotika. A onda na sudu on kao meru dobije ekstradiciju, proterivanje iz zemlje. Eto. Kako Deja postupa? Pa Deja je po izjavi tih ljudi vrlo brutalna, posebno prema stranim građanima i građanima sa ovih teritorija.
vrlo su brutalni bili i najmanji pružanje otpora moglo je glave da te košta. Pošto, zašto se to pitan? Zato što mnogi misle da službe, ajde da kažemo, da službe isteruju priznanja tako što muče. Znam, možeš ti tući nekoga i isterati priznanje, ali, Pavke, kako ćeš naći dokaze za sud? Znaš, ti možeš prebiti čoveka i da on pod teškim batinama prizna da je ubio nekoga. Ali ako nema dokaz, ako nemaš sredstvo izvršenja, jel me razumeš, Pavke, ili bilo koji drugi materijalni dokaz, ili barem pet očevidaca koji su to videli na licu mesta, kako ćeš ti njega dovesti kod predati ga sudu? Na osnovu čega će sud da ga sudi? Zato što je on po stravičnim batinama priznao to delo. Neće ga ni jedan sud na ovom svetu suditi, sem nekih tih diktatorskih sudova gde se ne poštuje ni pravda, ni zakon, ni pravo, ni ništa. Eto, Pavke, o tome se, druže, radi. Nije problem, kažu tu koga u policiji, pa on prizna. Pa jeste, on može da prizna, ali šta će na sudu da bude? Ne sudi policija, nego sud. Znači, ideja ume isto da bi... Pa zna, pa no, pa sve, koje to policije na svetu ne rade, Pavke? Volio bi da vidim to. Mnogi misle da je to test... Pa to je smešno. Pa vidi, pa dobro, padni u Francuskoj, da vidiš, 7 dana policijski pritvor u Francuskoj. 7 dana. A još ako si stranac i ako si napravio neko ozbiljno delo, ne bi da pričam o tome. Znači, oni... Koliko godišnje, koliko na godišnjem nivou američka policija ubije kriminalaca? Čak nekad i nazovi kriminalce koji nisu bili naoružani, Pavke, pa ih ubije. I nikom ništa. Pa to je svakodnevno. Pa svako, pa ja ti, pa zato, a oni su, eto... Oni su simbol slobode u svetu. Mnogi su, da kažemo, i dizani u vazduh od tih kriminalaca. Da. Pomenuli smo u jednoj emisiji čuvenog Radeta Međeda. Radeta Međeda, da. Pa Rade Međed je aktivirao se eksploziv ispred u Kneza Miloša, blizu ove muzičke škole. U Kneza Miloša, a preko puta je bila zgrada predsjedništva Srbije. I Rade Međed je preminuo posle dan dva u bolnici od zadobijenih povreda. Veštačenje je radila naša forenzička ekipa i vojska. I uopšte ljudi nisu utvrdili o kojoj se vrsti eksploziva radi. Kako je to moguće? Pa moguće, Pavke, da imaju određene vrste eksploziva koje prave tajne službe, recimo, da se ne bi moglo utvrditi njegovo poreklo, a samim tim i zna se koja zemlja štab može da proizvede, kakve eksplozivne naprave, i tako dalje, i tako dalje. Eto, tako da neki stručnjaci sad u Beogradu, koji se pojavljuju i pričaju bajke ovde, da oni znaju, da oni nemaju pojma, mislim, nego tako izađu i lupetaju gluposti na televiziji bez ikakvog osnova, niti su radili to, niti učestvovali u tom radu, niti obavljali informativne razgovore sa ljudima i tako dalje, ali daju sebi za pravo da dođu i da pričaju nešto što nema veze sa mozgom. Ali ja sam tu uvek, pa nek dođu sa mnom, to predamnom, da pričaju i da porazgovaramo malo. Svakako ćemo organizovati. Nikakav problem, možemo jedan okrugli sto da napravimo, pa da sednemo i da se pogledamo u oči. I ovi s jedne strane i ovi s druge strane. Nikakav problem nije. Jedna svakako od stvari koje su bile zanimljive u kriminalcima 90-ih jesu i te otmice i ono što su radili da bi iznudili novac od ljudi. Bilo je onog otimanja automobila, pa onda pronađu i ostalo. Da, to je sitan ulični kriminal, Pavke. Nije to toliko bitno. To je sitan ulični kriminal. Otmu nekom auto, zovu ga telefonom, spremi 2-3 hiljade, vratit ćemo ti, vrate i tako dalje. To je sitan ulični kriminal, koji nema veliku društvenu opasnost. Znači, običan ulični kriminal. Ovo danas, evo sad u zadnje vreme, vidite, ovih par dana je izvršeno, 3 likvidacije su izvršene. To su opasne stvari. Ovog Luku Žižića u bloku 44, ovog dečka u Vinči i ovo na Banjici što je bilo. To je vrlo stručno urađeno.
Da, šta je bilo sa tim Žižićem? Pa, Žižić je bio jedan od vođa navijača Crvene zvezde, a pričali smo, Pavke, o tome, sever, jug, Rad i te tribine su fenomenalna tržišta za prodaju narkotičkih sredstava i tu treba ostvariti jak uticaj. Drugo, ovaj Žižić je pre nekoliko godina sa nekom ekipom sa Bežanijske kose, čija imena neću da spominjem, zato što je to još predmet u istražnom postupku. Oni su, taj Žižić i ti momci sa kose, pretukli dva momka, masakrirali su ih sa sekirama, metalnim šipkama i tako dalje. Da li je to motiv pa se sad vratilo, to ne znam. To je u fazi istrage beogradske policije i ne želim u to... Onda u Vinči ovaj dečko, vidite, isto sa skutera je momak prišao i pucao mu potiljak i otiš. Ovo na Banjici fenomenalno urađe. Glovo, fora, ušao kao dostava hrane, ispalio 6 metaka u čoveka na motorčići i doviđenje. Isto huligan Radov koji je pre 2 godine umešan bi isto neko ubistvo. To su opasne stvari, Pavke. E sad tu treba policija dobro da se pomuči. Sa dobrim operativnim radom, sa dobrom forenzičkom ekipom može doći do dokaza i da se to reši, taj problem. Jer to je problem dublje prirode. Nije to samo bio jedan u pitanju pa ga ubili. To je problem dublje prirode. Drugo, vi danas, Pavke, znate koje je jedno od najjačih tržišta droge sad u Srbiji? Tržišta. Regularno tržište, da kažemo. I redovno tržište. Kazneno-popravni ustanov. Tu se droga prodaje onako vrlo lepo. I ogromne se pare zarađuju. Ogromno. Ja sam pre par godina radio ubistvo onog Dejana Pavlovića Pake, što je na Savincu ubijen u onom restoranu. Na telefonu je razgovarao. Zašto sa uličnog telefona? Pa da ne bi ga policija mogla upraćivati. I pravili su šemu da se određena količina ubaci, odnosno on je bio na vikendu tada, pa je zvao nekog iz zatvora da vide koliko doneti, šta doneti i tako dalje. I tu mu je neko prišao na ulici, pucao mu u potiljak, verovatno iz protivničkog klana i ubio ga. Ogromno i jako tržište u Srbiji su kazneno-popravne ustanove. A stav Uprave za izvršenje krivičnih sankcija je neka nek se i drugiraju, samo nek nema pobune. A pobune smo imali već, 2000-te, da. Ja. Da, ali, eto, mi smo ugostili čoveka koji kaže da je on poveo pobunu. To je Rakac. U toj celoj priči. I onda dolazimo do toga da neko govori da je služba organizovala pobunu. Uvidi, Pavki, sve to moguće. To je bio onaj period 2000-te godine kad se sve lomile stvari. Sve to moguće bilo. Sve moguće. Ali da su loši uslovi u zatvorima bili, jesu, Pavke. Stravično loši uslovi bili. I po zatvorenike i po zaposlene jako su loši uslovi bili za rad, za život. Ipak ti ljudi koji su na izdržavanju kazni zatvora ne smeju da budu podvrgnuti odmazdi, nego moraju da izdržavaju kaznu koju im je sud propisao. Sa svim određenim, znači ako je lišen slobode i slobodnog kretanja, ne može da bude lišen da može normalno koliko toliko da živi, da jede, da može da se okupa, da se bavi određenim aktivnostima, da radi i tako dalje i tako dalje. Ali poznate su priče iz zatvora, evo pominje se često ta Sremska Mitrovica. Ne bi ulazio, Pavke, u to, imaju nadležne službe koje su zadužene za kontrolu rada i zakonitosti u radu tim kazneno-popravnim zavodima, pa oni nek se bave s tim. Ali da se vežu određene afere za te kazneno-popravne ustanove, vežu se. Sama činjenica da ogromna količina droge tamo ulaze i da ulaze mobilni telefoni u istražne zatvore vam govori kako je stanje u tim ustanovama. Jel normalno, ajde, zatvorenici koji su osuđeni, pa su u onoj kolektivnim onim sobama, znate, pa imaju telefon, pa zovne. Ali čovek koji je pod istragom za teško krivično delo da ima mobilni telefon, to nije normalno već.
Evo da kažem samo gledalcima da mi se javio jedan pritvorenik iz Bugarske, iz zatvora me je zvao direktno, tako da eto... Je li pod istragom ili na izdržavanje? Na izdržavanje. Može, nije to nikakav problem, Pavki, može. Javio se, hoće da gostuje... Jer znate šta, zatvorenici mogu imati telefone svoje, ali zatvor stavi u zgradu ometač i blokira im konekciju sa spoljnim svetom. A što, ja to ne bih branio. Jel možete svašta da čujete? Ja bih slušao njih, non stop. Možda neko naručuje nešto iz zatvora. Da se ubije neko, da se opljačka neka banka, da se napravi neko zlo. Ja bih to slušao. Posebno ozbiljne kriminalce koji su u zatvoru. Ozbiljne kriminalce. Ne ove jajare, džeparoše, ne znam i tako dalje. Ali čoveka koji je pao sa 500 kila kokaina, nije ga loše slušati šta će da priča sa spoljnim svetom i sa kim će da ostvaruje određene kontakte. Eto, upravo smo imali taj sada slučaj Darka Šarića koji je slobođen i odmah uhapšen. Pa... Zašto se uopšte oslobodi neko ako već ima... Ajde ovako ćemo, Pavke. Darko Šarić je prvo... namoljen od strane Ivice Dačića i Borisa Tadića da se preda, i predao se čovjek. I njega su teretili 5-6 tona kokaina, ne znam, DEA, FBI, Balkanski orlovi, Sokolovi i ništa. 8 godina čovjek u zatvoru, ništa. Ni 2 grama kokaina nije dokazano. Mesto da su... da više ne budem dosadan i da se ne ponavljam, sam sebe više nerviran s tim, da su mu radili finansijsku istragu protiv tog čoveka, da su mu utvrđivali poreklo novca i ubacivanje tog prljavog novca u legalne tokove putem korupcije, tu bi Šarić stradao. I pušten je... Šta? Utvrdilo se posle, zahvaljujući opet stranim službama, ne našim, nego stranim službama i hrvatskoj službi, da je on iz zatvora naručio 2 ubistva. Putem satelitskog telefona koga su uneli policajci. Crnogorci policajci iz Berana. To je ono što pričam. Crnogorski policajci su glavni mafijaši u ovome gradu zato što sarađuju sa svojom službom u Crnoj Gori i sve pevaju šta se ovde radi. Sve. Darko Šarić iz zatvora, pazi, zatvora specijalnog odeljenja za borbu protiv organizovanog kriminala naručio 2 ubistva zato što su mu policajci uneli satelitski telefon koji ne može lako da se uprati, Pavke, s polja. Eto je to. Pa, je pokrenuta odgovornost nečije tu? Ne. Je glavni tužilac za borbu protiv organizovanog kriminala odgovarao za to? Nije. Niko ne odgovara u ovoj zemlji, ni zašto. Za Hrkalovićku neko je li odgovarao? Ma jok. Đuka je brani. Čuveni Đuka. Kako može Đuka, član glavnog odbora SNS-a, da brani bivšeg državnog sekretara MUP-a koga je postavio SNS na to mesto? To je sukob interesa. Što? Pa da bi mogo možda nekome iz vrha SNS-a da prenosi šta Dijana Hrkalović zna i šta je sve radila sa Stefanovićem. Nema šta drugo da bude. Je li tako? Se slažeš sa mnom, Pavki? Pa, situacija je takva... Mislim, razgovaramo. ...će kod nas. Pa, evo, ja postavljam pitanje. Dijana Hrkalović postavlja je partija koja je na vlasti na to mesto, odnosno Neša Stefanović je postavlja na to mesto. Pravi to što pravi. I na kraju ona ispade na kraju da ništa nije napravila, nego odgovara za trgovinu utice. A sećaš se da je bila priča, da je slušala Vučića godinu dana, da je organizovala kriminalnu bandu za trgovinu narkoticima, Velju Nevolju, da je trebala kuma da bude Saletu Mutavom, da je naredila policajcima da se uništi DNK profil za ubistvo onog Miloševića u 27. marta. I tako dalje, i tako dalje. E, da je učestvovala na neki način i ubistvu advokata Miše Ognjanovića. I na kraju šta se ispostavilo? Ništa. Trgovina utice.
I sad je Đuka, bre. Đuka, čuveni advokat Đuka. Možda Hrkalovićka nema para dovoljno, pa treba partijski drug da joj pomogne da se odbrani ovaj, na sudu. Ne znam šta je upitao. Ja može da plati ceh od 17.000 evra u budvi crnogorskim kriminalcima. Ne znam zašto Đuka brani. Da li je toliko Đuka sposoban advokat da je odbrani, ili možda Dijana Mučenica nema para, pa Đuka će to, kažem, kao partijski drug da joj izađe u susret, ja stvarno ne znam. I onda već se krenule lansirati priče da je ona teško bolesna, pa je morala napustiti službu. Teško bolesna. To je ona kad službe pripremaju napred priču kad treba nešto da se desi. Svakako, vi ste neko ko je privodio pravdi kriminalce, odnosno proveravali ste, otkrivali ste. Naravno. Kako je to kad neko pobegne? Evo, Boris Petkov je pobegao iz Izabele. Pa dobro, mi s tim nemamo veze. Naše je kao policajaca sa krvnih delikata bilo da nekome dokažemo da je izvršio krivično delo ubistvo, da ga uhapsimo, da ga predamo nadležnim pravosudnim organima. A sve dalje je u nadležnosti Uprave za izvršenje krivičnih sankcija Ministarstva pravde Republike Srbije. Eto. Jer, eto, konkretno, Petkov je osuđen za ubistvo Ranka Rubežića. Jeste, jeste. I to kaže se da je navodno... Ma pucao je Dadilja Popović pokojni, oni su tu samo statirali. Vuja je pucao u mrtvog već Rubežića, a pokojni Bojan Petrović je sede u kolima, bio vozač. Eto. Nisu oni tu nešto drobijali mnogo. I to kažu sve zbog toga što je Rubežić oteo verenicu Borisu Petkovu. I da ga ovaj zato... Znate šta, Boris Petkov je malo obskurna ličnost u tim vremenima. Boris Petkov i ovaj, recimo Goran Vuković su bili poslati od strane naše službe da ubije Ljubu Zemunca. Tako da tu mogu razni zaključci da se ovaj, izvlače. A Oto Lederi je tamo pripremio celu priču. Čuveni nemački policajac, čekuje grešku Ljubinu, dočekuje i završio se. Eto, govori se da je to bila nameštaljka nemačke policije. Nemačke policije CIA. Jer je Ljuba pretukao jednog oficira NATO pakta pijano koji mu je skakao po kolima, a onda je zatim ušao u neki dil sa jednim američkim vojnikom koji mu je pričao srpskog porekla. Marincem koji je pričao Ljubi da eto, oni imaju u kasarni neke puške koje su stroga vojna tajna za koje niko u svetu ne zna da one postoje i Ljuba je preko njega došao do te neke puške, međutim taj vojnik se uplašio i otpevao je sve tamo svojim organima bezbednosti u kasarni i zbog toga je krenula hajka na Ljubu i tu je sebi Ljuba presudio. Znači, zbog vojne tajnosti. Najverovatnije. Veliki je motiv Pavke. Pazi, uzeo je pušku koja predstavlja strašnu vojnu tajnu. U to vreme, znate, to su ozbiljne države i vojske. Ne možeš se igrati. A neko kod nas dođe Keljmendi, neki šiptar, ubije pet vojnika u kasarni u Paraćinu i nikom ništa nisi. A kako, da li tu zakazala služba, ta vojna, ili jednostavno... Samo nedisciplina i javašluk u toj jedinici, ništa drugo. A posebno službe bezbednosti koje treba da provere svakog vojnika koji dolazi. Kako je on došao prvo do bojeve municije? Posle svakog bojevog gađanja zna se u vojsci kakve se mere i radnje preduzimaju, da upravo neki vojnik ne bi... Ja sa bojevog gađanja nisam mogao da izađem, nema šanse da sakrije metak u džep ili nešto. Nije bilo teoretske šanse. Sve je javašluk i nedisciplina. Ili neko odgovarao iz INA za to? Ne. Branko Mamula, jok. Načelnik generalštaba, jok. Niko. Savezni sekretar za narodnu odbranu, niko. Načelnik uprave bezbednosti Jugoslovenske narodne armije, niko nije odgovarao. Niko. A pobiješ decu srpsku na spavanju u kasarni. Pa ova dva mongoloida što se šetaju po svetu, Tači i Haradinaj. To je sramota. To je sramota. To je sramota naše službe.
I kako ti možeš pregovarati sa njima o statusu Kosova u okviru Srbije? Ljude koji su teroristi. Teroristi, ljudi su teroristi. Ubijali vojsku jedne regularne države Srbije, ubijali policiju države Srbije, ubijali civilno stanovništvo, vršili diverzantske sabotaže. A ovo mesto što nisam prošli put mogao, Pavke, da se setim gde je ubio na 4 policajca, Tači, se zove Ajvalija. To je na periferiji tu u Prištine. Tu su bile stacionirane i naše policijske trupe, imale su kamp svoj i tako. 4 policajca u patrolije ubio Tači. I sa njim se pregovara. Ne može se pregovarati s teroristom. Ne može. Ja bi uslovio to. Može s njim da pregovaram, ali kad bude u zatvoru CZ-u i on je Haradinaj, onda ćemo pregovarati sa nekim normalnim ljudima koji nisu krvarili ruke. I ti kad imaš jedan takav, ti imaš zdrav stav. To je stav koji je u skladu sa pravnim poretkom jedne države. Ništa ti ne tražiš, Pavke, nenormalno, jel tako? Nego tražiš da ubice vojnika i policajaca idu u zatvor. Zašto Guantanamo postoji? Pa zato što su oni likovi u Guantanamo ubijali američke marince i vršili diverzije po američkim kampovima u Afganistanu i gde su već sve bili Amerikanci. Iraku i tako dalje. I koja je tu razlika, objasni mi? Ovo su Srbi, pa ko ih jebe, a ovo su Amerikanci, pa ćemo mi drugačije prema njima. E, to. Dobro, Amerikanci ne priznaju ni Međunarodni sud pravde. Pa dobro, Pavke, to što oni... Nikom državljaninu ne sme da fali dlaka s glave. A što našem treba da fali dlaka s glave? Ono što nas svakako zanima jeste iz vaše, da kažemo, karijere, neki slučajevi gde su i policajci stradali. Dakle, sigurno je bilo nekih potera i nečega gde ste vi niste učestvovali, ali ste čuli neke interesantne slučajeve gde se dešavalo ipak da policajci stradaju, jer retko kad govorimo o njima kao ljudima koji je glava u torbi u stvari. Ja sam pričao ovim ljudima, policajcima koji su likvidirani i zasede kod nas. Pričao sam o tome dosta, da se ne ponavljam, ali bilo i policajaca, posebno uniformi ovih momaka koji su prilikom intervencija na ulici i tako dalje poginuli. Toga je bilo i bit će, nažalost, Pavke, to je takav posao. Eto. I uglavnom su, nije uglavnom, svi su ti ljudi na ulici koji su pucali ovako u otvorenom sukobu su pohvatani ili likvidirani u okršaju sa policijom. Eto. Bilo je slučajeva, ne znam, i nekih potera automobilskih? Pa bilo je, evo, ovde kod mene, recimo, u kraju, pre par godina, interventna ekipa je pojurila jednu razbojničku grupu koja je izvršila pljačku, odnosno razbojništvo, i dole u visini Delta City je pokušali su da ih prepreče, da ih zaustave, i došlo je do prevrtanja vozila naše interventne ekipe, pri čemu je poginuo jedan naš pripadnik, a ovi kriminalci su posle na hapšenju završili svoju karijeru. Kako su završili? Pa završili su u obračunu sa policijom, su likvidirani i tako. To su ljudi koji su naoružani, koji ne žele... Naoružani su, jednostavno ne žele, pokušaju da pobegnu, pucaju i tako dalje. To su... Da li su u tom trenutku pod jakim uticajem narkotičkih sredstava ili jednostavno takav im mentalni sklop, to je to, Pavke. Takođe, i saobraćajna policija, kad god zaustavi nekog... Izložena je neprijatnost, može da ima velike, jer danas oni imaju i one aparate za utvrđivanje da li je neki vozač pod uticajem, Pavke, droge, nekog narkotičkog sredstva, alkohola, i onda ih isključuju i saobraćaju. I u tim trenucima može doći do svačeg. Može da doći. Jedne godine je do duše samo ubijen policajac saobraćajni, to je bilo 91. ili 2. sećam se, policajac se zvao Ostoja Jelić. On je ubijen u bloku 28, ja mislim.
ili ne, on je ubijen kad je u stvari, kad je nagazio lopova dobija kola. Tada je poginuo. Ali našli smo tog izvršioca, to neki momak bio iz Šapca. Uspeli smo da ga identifikujemo i da ga uhapsimo. Imali smo naravno i razne klanove koji su ovde bili i medijski eksponirani, najpoznatiji zemunski klan. Da li on zaista bio prava mafija, zato što ima uticaj na državu, za razliku od ovih drugih klanova? Nije on imao uticaj na državu, nego je država na njih imala uticaj da rade određene stvari. To je bruka i sramota za Beograd, za beogradsku policiju, za beogradsko pravosuđe i za beogradske kriminale da dođu dva primitivca iz Medveđe i da naprave ovde ono što su napravili. Na njih je država uticaj, Pavke, evo, znam što pričam, ne oni na državu. Ne može niko na državu da vrši uticaj, Pavke, nema tu niko moć. Nego je država na njih vršila uticaj da rade određene stvari, kao što je Čeda Jovanović, Beba Popović i drugi tu tipovi obskurni koji su se javljali, oni su vršili na njih uticaj da rade određene stvari, da otimaju ljude, da se tale za lovu, da otmu Miloševića. Pa nije bilo 5 miliona za Miloševića, nego je bilo 50 miliona za Miloševića. Država na njih vrši uticaj, verujem. I kad više država nema uticaja, onda ih i skloni. Samo što u ovom slučaju sva imovinu im je razgrabila pojedinci iz države. Zemunskom klanu. Jer ako si ti na mesečnom nivou zarađivo milione evra na trgovini heroina sa Bugarima, gde su te pare? Gde? Da to nije, da kažem, u nečiji slamarici. Pa ne znam. Zagadolovac duži određene ljude iz MUP-a za 11 miliona evra kad je uhapšen ovaj, kako se zove, kum Luković i ovaj, bre. Spasojević. Spasojević Dušan, da. Za 11 miliona evra duži tu komandanta Saja, tada nekog Glišića ili Glišovića, Nešu Milića, Ročka Milovića, Mileta Novakovića, Zagad Dolovac ih duži za te pare, Bebu Popovića, Čedu Jovanovića, Milorada Veljovića, ovog velikog savjetnika predsjednika Republike za nacionalnu bezbednost i tako dalje. Zaga Dolovac njih duži za te pare. To se vi, Pavke, kao novinari, to slobodno možete proveriti kod gospođe Zage Dolovac. I nikom ništa. Nikom ništa. Da li tačno da je zemunski klan imao neko blago koje je zakopano? E, ta priča postoji, ali Pavke, sve to ostalo u domenu priče. Sve u domenu priče je ostalo. A kako se desilo to da zemunski klan nađe svedoka, saradnika koga čuva država i da ga... Sve u dogovoru sa državom. Sve u dogovoru sa državom. Sve u dogovoru sa državom. Ništa više. Isto je ono što su radili, što su, ne znam, pravili gulaše od ljudi. A to su pravili u Hrvatskoj, kad su samljeli onog u mašini. To je u Hrvatskoj bilo, nije ovde bilo. To je u Hrvatskoj bilo. U Hrvatskoj. To je tamo bilo. Oni su takođe i, da kažemo, na kraju likvidirani. Neko kaže da su oni zapravo streljani, pa... Jeste. Pa ne, neko, Pavke... To na osnovu izvuštaja sudske medicine, povreda na njima, moglo se videti da su ti ljudi prethodno uhapšeni, da su negde teško pretučeni, verovatno su saslušavani, a onda su doneti tu i upucani od strane policije. Je li tebi normalno da ljudi koji obrću tolike milione para... krenu štek sa 10 evra u džepu Dušana Spasovića, a Mile Luković nije imao ni kinte u džepu. S puškom i trljezom u ruci i ručnom bombom. Ideš u štek, a najtraženija si u tom trenutku bio osoba na svetu. U tom trenutku. Na svetu si bio ili si ubio premijera jedne države. Mislim, teretiš se za ubistvo premijera jedne države. Svaka priča dalje je stvarno deplasirana.
Ali šta će njima to oružje? Pa šta si ti puško mitralja iz urbanoj sredini, se krećeš, čoveče? Stojiš pištolj, dva, tri okvira da imaš, torba puna para i ideš. Jel ti dođeš na granicu, na primjer, o, dobro, oni su imali pripremljene pasoše, ali ako treba podmažeš nekoga, šta je njima problem, ima ako ima 11-12 miliona evra u torbi pavke da da nekom graničaru 100.000. Jel tako? Pređe granicu, uzme od renta kara kola, prebaci se do druge države isto sa lažnim pasošima i možda odeš gde hoćeš sa tim parama da živiš, da započneš neki novi život. Međutim, oni su ljudi, to su čobani bili ljudi, oni ne znaju za to i kako bi se Dušan Spasojević našao u Parizu, u Londonu, na Barbadosu ili negde i tako dalje. On je znao srpski čestito da priča, ne neki drugi strani ovaj jezik. Popadali bi oni da su preko otišli negde. I drugo, da li je ova država, naša, srpska, u to vreme, ikada utvrdila odakle svim članovima Zemunskog klana na čelu sa legijom hrvatski pasoši? I ta politika hrvatske pasošijade i dalje i dan danas je nastavljena kod naših, pa evo je Filip Korać ima hrvatski pasoš. Odakle ti pasoši dolaze? Jel to daju hrvatske obaveštajne službe? Ili kako, ne znam, Hrvatska je članica ipak Evropske unije. Odakle njima, svim kriminalcima sa područja Srbije i Crne Gore, hrvatski pasoši? Odakle? Nije to jedan, dva, pet pasoši. Moguće da su svi rođeni u Hrvatskoj. Jeste, da, da, Dušan Spasojević je rođen u Hrvatskoj, mislim. Niko nije rođen. Iz Medveđe, bre, neka pripizdina tamo koja se zove Ratkocer. Ovako. Koza pod ručnom pase. On hrvatski pasoš ima. Ovo je lažni pasoš. Nije, čisti pasoši, Pavke. Čisti pasoši, sve je okej. Urađeno, sve je u fulu. Ništa, ono, znaš, lepljenje slike, neke trange-frange kombinacije. E, to je ono što pričamo, bušenje Hrvatske obaveštajne službe. Jel neko to istražio? Jel dao neko zvanično objašnjenje odakle kod naših kriminalaca tolika količina hrvatskih pasoša, čistih pasoša, Pavke? Jel dao neko objašnjenje? Ne, nije niko. Da li država mogla da, da kažemo, da sačuva ono što su oni sazidali u Šilerovoj? Naravno, po meni, to je najveći nonsens bio rušenje Šilerove ulice. To je moglo da se u jednom zvaničnom sudskom postupku da se oduzme, da se konfiskuje i da se privede nekoj nameni Pavke od koje bi ovaj grad imao neku korist. Da se napravi neki dom, na primjer, za nezbrinutu decu, da se napravi neko veliko obdanište, škola, tu ima i bazen i tako dalje. Moglo se tu naći namena ili staviti na javnu licitaciju pa da neko sa legalnim parama dođe i to kupi. A što su oni to srušili? Čeda Jovanović je rekao, to je srušenje zato što je to bespravna gradnja. Mislim, da umreš od smeha. Pa onda bi se stotinu hiljada kuća. Pa to vidi, pa pola Beograda bi mogao da srušiš, mislim. Kaluđericu. Očistiš celu Kaluđericu, bez problema. Ako bi se to gledalo. Međutim, ono je objekat perfekt. Ja sam ulazio tamo, to je perfektan Pavke. Gdje ti garaža podzemna, kakva je, čoveče? Kakav je onaj objekat, taj, da kažem, oficijalni bio, njihove kuće unutra, bazen, olimpijski bazen unutra. To je sve sređeno u fulu bilo. I to se moglo, kažem, nekoj nameni privesti, Pavke, drugoj od koje bi, kažem, ovaj grad imao neku korist, ili opština Zemun, nebitno. Ne, oni uvatili to, bam, u vazduh i šta, ništa. Da bi se prikrile određene stvari, verovatno, Pavke. Ima šta drugo da bude. Jesu se oni bojali duplih zidova ili tako? Ma, ne znam čega su se oni bojali, ali verovatno su se nečega, Pavke, bojali čim su to srušili. Ajmo tu. A to niko nije istražio, ono u pravom policijskom, sudskom smislu, da je to istraženo, da se vidi šta je tu u pitanju bilo, i tako dalje, šta, nego Čeda Jovanović ide i drži predavanja na televiziji i dalje ovoj naciji popuje
on priča nešto, šta, kako i tako dalje. Ne, što nije uveo zakon o zaštiti, o zaštićenom svedoku i Đinđić bi bio danas živ i tako dalje. Ne, on sve, za sve ima obrazloženje i objašnjenje. Sve, sve. Milošević je i dalje kriv za sve. I tako dalje. A on, Miš Čupovac, koji je šeto sa pocepanim patikama po ulici, sad je jedan vrlo imućan čovek u ovome gradu. Kako to? Kako to? Videli smo i neke situacije koje on upleten, koje se vezuju za sudske sporove. Sudske sporove, jesu. Za neke tuče. Tuče ljude po gradu, preti, maltretira, vređa i tako dalje. Šta, u čemu je problem? Ljudi koji su, eto, govorili svašta vezano za ubistvo premijera Đinđića, su ljudi koji su sami tom prilikom stradali, to je Milan Veruvić, njegov telohranitelj, koji govori da nema šansi da je ova zvanična verzija tačna. Ne. Motiv nije tačan. Motiv je krupni srpski kapital koji je platio Legiji da ubije Đinđića. Legija voli pare, čovjek. Voli pare. Voli pare, jednostavno, voli novac. Dali su mu pare, iskoristili jedinicu i ubili ga. A on je natrovao, verovatno, Zvezda Jana Jovanovića da to moraju da urade zbog Haga, da se sačuva obraz države i tako dalje i tako dalje. Krupan srpski kapital je ubio Pavkoviću Zorana Đinđića. Kraj priče. Neki istraže nadležni organ. Znači, to je bio neko ko je, u stvari, možda, ili više njih koji su želeli da... Tako je, druže, ovi koji su zaradili na nečastan način ogromne pare, a od kojih je Đinđić Pavke zahtevao da te pare legalizuju u legalne, pardon, privredne tokove i da se ova zemlja malo, kao što je Putin od onih oligarha, eto, pravili puteve, bolnice, škole, ulagali u određenu infrastrukturu u Rusiji i tako dalje. Pa dobro, eto, Čume je imao. Imao je Čume firmu, sve to stoji, ali je Čume i dalje nastavio da se bavi kriminalom. Kao i ovi što su nastavili drugom vrstom kriminala da se bave. Uspostavljanje monopola u trgovini, to ti je isto kriminal, Pavke, što je radio Mišković, Beko. Znaš, kad spomeneš Mariću u Hepiju Miškovića, ako da si mu gurno prst u oko, pošto on ima određene kombinacije sa Miškovićem i njegov gazda sa Hepi televizije. Jedan drugom duguju mnogo para, pa ovaj to pokušava malo da je ispegla i tako dalje. E, to je suština priče. To je kriminal moj, Pavkoviću. Sve češće se govori o ulozi žena u tom kriminalnom svetu, o tim starletama koje službe vrbuju da bi kontrolisali kriminalce, odnosno da bi znali šta su njihovi planovi. A šta priči, jasno. Prenose drogu, izvlače informacije od suprotne strane, mogu čak i da ih otruju, da ih nameste protivničkoj ekipi da budu Pavke likvidirani, onda služe za kompromitaciju što dama me u ljubavni čin nekoga, ovaj bude tajno snimljen ili ozvučen, pa ga onda posle ucenjuju da će mu to pokazati ženi, porodici i tako dalje i tako dalje. One se koriste maksimalno za razne, pa čak i za obaveštajne poslove se koriste. Zato vidimo da je nekima zabranjen ulazak u Srbiju, Crnu Goru. Naravno, Pavke, naravno. Koliko je zapravo, da kažemo... Jel, vidi, Pavke, ti imaš, evo ovo moram da kažem, ti imaš jednu situaciju u Srbiji. Znači, ovde se po potrebi neke stvari aktiviraju i napravi se od njih neki, kako bih rekao, slučaj, Pavke. Ti imaš godinama, zadnjih 20-30 godina u Lipovačkoj šumi. Era Ojdanić u motelu organizuje mis Lipovačke šume. A to su deca od 15-16 godina. I to država toleriše i dozvoljava. Da bi sad mu unuka potkačili u ovoj aferi, da je on isto se bavio, da se isto bavio podvođenjem tih devojaka. A njegov deda to radi već zadnjih 30 godina.
Zašto? Što u Lipovačku šumu su dolazili političari, visoko kotirani, nazovi ovi biznismeni i tako dalje, i o tome se ćutalo. Mis Lipovačke šume, najobskurnije mesto prostitucije u Beogradu. Zvonek Petužija Rojdinić. Pa, on čak i govorio javno o tim nekim stvarima. On je govorio javno, ali nije govorio... Devojka mlađa, ma nemoj, stvari devojčice. Ma nemoj, 15-16 godina, pa volio bi njegovu neku ćerku da odvede od 15-16 godina, ako ima, pa da vidim kako bi on to, kako bi on to podneo. Ko njemu daje za pravo da maloletnu decu, ej, ti maloletnu decu dovodiš... Ajde da te maloletnice organizuje neka zvanična manekenska agencija. Da li me razumeš? Kao budućnost, perspektivu manekenstva, fotomodela, ali da to je zvanično, Pavke, od strane nadležnih institucija, odobreno, uz prisustvo roditelja i tako dalje i tako dalje. A da ti vodiš u neke budžake tamo po Ibarskoj magistrali da se organizuje mis Lipovačke šume, devojčica od 15 i 16 godina, lascivno onako obučene, izvini, molim te, to nije normalno. To nije, Pavke, normalno. I sad njegov unuk, kao on se bavi podvođenjem. Ne unuk, era se bavi podvođenjem. Era. Veliki srpski pevač. Bolje mekeće, on ne peva, nego mekeće, ko hor koza, kad mekeće, tako on peva. I to je ono što Milo Lompar, čovek, pokušava stalno da objasni. Mi dok ne budemo imali formirano kulturno stanovište u ovoj zemlji, sistem vrednosti uspostavljen ovoj zemlji koji afirmiše znanje, koji afirmiše profesiju, koji afirmiše kulturu, od ove zemlje nema ništa. Mi smo Pavke pogrešno postavili koga treba sahraniti u aleji zaslužnih građana. Neću da imenujem ljude jer su mrtvi ljudi. Pa to je sve iskrivljeno i naopako postavljeno. Nemamo kulturno stanovište izgrađeno. To je ono Milo Lompar se čovek ubi pričajući o tome. Ali to ne benda niko 2%. Ti imaš fakultete koji generacije i generacije neškolovanih ljudi, totalno nekompetentnih ljudi izbacuju u javnost, koji će raditi sutra u državnim organima i bilo gde, koji će unakaziti ovu zemlju jer ne znaju ništa. To su jezive čoveče stvari. Jezive stvari. Ti imaš Jelenu Karleušu koja izađe i priča da li treba neko da se vakciniše ili ne vakciniše. Jelena Karleuš. Jelena Karleuš. 10, 15 hiljada i tako dalje i tako dalje. Ona će da priča da li treba moje dete ili ja da se vakciniše. Emisije, zadruga, 1, 2, 3, 4, 5, parovi. Čemu to? Šta to afirmiše? Šta? Evo nek mi neko objasni, šta to afirmiše? Kaže, to je zabava za narod. Zabava za narod, jel' tako? Da gledaju. Daj ti narodu koji pošteno radi pare, pa će narod ide da se zabavlja u Narodnom pozorištu, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, u bioskopima, na koncertima i tako dalje. Tu će narod da se zabavlja. A neće da se zabavlja da sedi u kući i da gleda prostitutke koje se dovode sa broda Sava, koje legalno rade tamo kao prostitutke. E, odatle, Peconi, Željko Mitrović i ekipa dovlače te devojke i prave sa njima cirkuse tamo po tim reality programima. To država naša nemo posmatra. Pravosuđe i policija. Nemo se posmatra. To su sve profesionalne prostitutke koje tamo dolaze. Sve. Mnogi njih i ne kriju to. Ne, ne. Neki su i pale. Ne. Pale padaju redovno, nikakav problem nije. Ili ona pijena iPhone. Ma, koliko hoćeš ih ima. Soraja. Pa dođe Jovana, ona sa Pinka, kaže, znaš šta, ona Soraja, to je tako jedno inteligentno stvorenje, ja moram nju da pozovem jedan dan u emisiju da dođe. Zamisli ti, čoveče.
pored faca u ovom gradu, kao što je Milo Lobparković, profesor Slavenko Terzić, Čeda Antić, ljudi, Dragoslav Bokan i tako dalje. Ona će Soraju da zove u emisiju. Zato što Soraja ne može da dođe u Srbiju. Zato što je inteligentna. Profesionalna prostitutka koja u svom polnom organu prenosi po pola kilograma droge. Ja stojim iza ovoga što pričam. Ne pričam bez veze. Ja stojim iza ovoga. Kao profesionalac. Ne lično, ništa lično ovde nema. A zašto imamo onda to da se neki ljudi veličaju dan danas kao što je Knele, da se govori da je on... A ko njega veliča, majke, čega je on bio legenda, bre, uličar, jedan najobičniji sileđi i ništa drugo. Tako je završio. Nego u to vreme, Pavke, je bila kriza, subkultura ta bila je u naletu, ona kretenska, kako su je zvali, ona muzika, turbo folk, i tako dalje, i tako dalje. Znaš kad je krenulo uništavanje kulturnog stanovišta Srbije? Sa pojavom Lepe Brene. Kad je došlo do šabanizacije Srbije. Ja to zovem šabanizacija Srbije. I brenizacija Srbije. Dok se to ne uništi u Srbiji, dotle ćemo mi kaskati i biti jedna primitivna gomila. Šabanizacija i brenizacija Srbije. Ona je paradigma najvećeg srpskog primitivizma bila 80. godina. To je strašno bilo, bruka i sramota. Ali ona je sad i privrednik. Ma možda bude šta hoće. Ona je kulturno, u kulturnom smislu, taj kulturni trend koji ona fermisala je uništio ovu Srbiju, u kulturnom smislu. Čemu mi, čoveče, pričamo, bre, pa, mi smo, ovde da pitaš 90% klinaca u gradu ko je Bojan Suđić, oni pojma nemaju, bre. Ko je prvak Beogradske opere, pojma ljudi nemaju. Ko je napisao operu Carmen, pojma nemaju, bre. Mislili bi da je napisao Goran Bregović. To je, Pavke, problem. Milo Lompar je to sve čovek lepo i u tvojoj ovde emisiji zadnji put kad je bio, ja sam je dva puta odslušao. Ali ne vredi, ne, to ne dopire. Oni vole da slušaju ove gluposti o Arkanu i tako dalje. Ne možeš ti, Pavke, kako ćeš ti animirati ljude da idu sutra da se bore za Srbiju? Neće, bre, reće, nek ide Željko Mitrović pa nek se bori. Nek ide Mišković i njegov sin pa nek se bori. A zašto ljudi koji dolaze između ostalog i ovde govore da su baš bili bliski sa Arkanom, govore malte ne da su se 24 sata družili sa njim, a onda pitam sledeće, kaže ne, ja sam se s njim družio 24 sata. Ne znam. A za ovog nisam čuo koji to govori i ostalo. Ja znam ko su njegovi najbliži prijatelji bili. Znam. I poznajem te ljudi. Ko su njegovi prijatelji baš u pravom smislu reči bili. Sad, kakve to veze imao, da li je on bio dobar s Arkanom, nije, to meni ništa u principu ne znači. Meni je žao što nisam poznavao Dobricu Ćosića, pa da sednem s njim da razgovaram o nekim stvarima, neke dileme koje me muče u vezi naše države, nacije, da popričaš s takvim tipovima, Vladetom Jerotićem, sa onim pokojnim Dejanom Medakovićem, koji je vrhunski jedan srpski intelektualac bio, da sam poznavao Miloša Crnjanskog, Borislava Pekića, ja bi se s tim hvalio. A to da sam poznavao Arkana, Jusufa Bulića, ne znam ovog onog, ne znam šta da se hvalim s tim, ne razumem. Pa mnogima je interesantno to da se govori da su oni bili sa njima i da su oni prošli zajedno sa njima sve to. Jeste. Pa su svi švorceri, nemaju kinte u džepu. Isto za Knela, kad se govori da ga služba i napravila i da... Ma kakva služba njega napravila? Ne može, dečko kad je bio bolestan, on je jedan prebolovo, kad je žao tog dečka. On je dobar ovako malo bio. Ali imao je dva teška meningitisa i ostavilo je to posledice na njegovo mentalno zdravlje.
I on je neartikulisan bio Pavke i zato izgubio glavu. Nije znao da se iskontroliš. Nije mu tu meru da kaže sa Pavke to mogu ovako, sa Žarkom mogu onako, sa ovim onako. On je prema svima imao isti stav, a to ne može. I zato izgubio glavu. Znači, bolesti ti? Pa, dva teška meningitisa kod dete prebolovo i to je ostavilo određene tragove na, tu, na taj njegov temperament, na ponašanje i tako dalje. On je u principu dobru dušu imao kao drug, kao prijatelj. On je dobar bio, ali je neartikulisan bio. Da, i kažu da je preterao, da je... Pa, normalno, Pavke, normalno. Preterivo je u tim nekim stvarima, nije znao da se zustavi na vreme i prerano je izgubio glavu. Prerano je izgubio glavu. Pominje se Cvjetinović, Miša, da je on... Pa ne, zna se, to je samo pretpostavka. Pa onda pominje se ovaj Darko njegov. Ja sam čuo pouzdanu priču da ga ubio Darko Ašanin. Da ga je Darko Ašanin ubio. A Miša Cvjetinović, opet pouzdano znam da je ubio Darka Stanojevića u Štutgartu. Koji isto tu veče bio na vratima kod Knavata. A znali se šta se deo uopšte Miša Cvjetinović? Miša Cvjetinović se vodi kao nestao. Ništa više. Isto kao u Voj Amerikanac. Vodi se kao nestao. Bez ikakvog traga o bilo kakvom znači bez ikakvog traga da se radi o nekoj nasilnoj smrti i tako dalje. Ovde kod Voja Amerikanca je bare nađen džip koji je zapaljen i tako dalje, a za Cvjetinovića ama baš nema ništa. To su ljudi koji su nestali, kao i Voja Amerikanac, da. Kao i Solera isto. Da. Kontaktirali smo i nekoga vezano za priču Džambe, odnosno i Solere, pa nadamo se da će možda i moći. Pa za Isoleru ima pouzdana priča da je ušao gore u kockarnicu kod Arkana, pucao u njegovu sliku i da su ga ovi momci odvalili od batina. Da je tu, da je stavljen u džip i da je odvežen u Erdut i tamo zakopan. Eto, to je priča koja je ovako, ide iz krugova Arkanovih ljudi. Čak ni porodica ne zna. Ne, on se vodi kao nestao isto. On, Voj Amerikanac, Miša Cvjetinović, vode se kao nestali ljudi. Jedna od priča takođe koja je obeležila čak i ovaj kasniji period, dakle, relativno blizak sadašnjem trenutku, jeste i taj sukob Šaranovića i Bojevića. Da li tu služba isto upleva prst? Šaranović je bio stara garda kriminalac. Stara garda. Slobodan. I Slobodan i ovaj drugi njegov brat. Kako se zvao. To je stara garda kriminalaca. Imali su oni kontakte sa službom. Imali su. I zašto je Luka ušao s njima u taj problem, ja stvarno ne znam. I tu je došlo do ozbiljnog sukoba. Do ozbiljnog sukoba, do mnogo mrtvih ljudi. Oba brata su poginuli. I Slobo je ovaj drugi, kako je zvao, Brano Šaranović. Da. Je li tako? Ja sam Brano Šaranovića par puta u gradu video da šeta, recimo, glavnom ulicom sa zamenikom Jovice Stanišića. Čovjek je isto Crnogorac. To ukazuje na neke stvari. Drugo, dobiješ kockarnicu Slavi. Ta kockarnica, okej, njemu služi za zaradu, ali služi i da se malo ozvuči, da ovo i da ono i tako dalje i tako dalje. Sve to ima svoje stvari. Pa Brano je upucao onda Borisa Petkova zato što je Boris Petkov hteo da ubije Ljubu Zemunca. Zato ga je upucao Brano. Zbog toga je frka bila. A govori se da je u stvari to bilo na Giškinoj sahrani. Ne. Ne, ispred kockarnice zagrlio ga je Brano i pucao mu u leće. Ne, iz 22-ke ga je upucao u leće, Borisa Petkova. Znači, nije bilo pucnjave iz 22-ke na Giškinu? Ne, ma nema veze, ja radio tada Pavke, kakvi bre, nema veze. Zagrlio ga Brano ispred kockarnice na Slavi i pucao mu u leće, u lopaticu ga pogodio. Kaka sahrana Giškinu.
Pa to, eto, to sam često pominjao. Ne. Da se Petkov, koji je bio u Bekstu, vratio iz tadašnje Čehoslovačke u Beograd, samo da bi došao na sahranu. Ne, upucao ga je Brano ga je upucao ispred hotela Slavije. Bojović i takođe, eto, i tu je bilo isto stradanja, dakle... Pa jeste, ovaj dečko Nikola Jadan je poginuo. On je poginuo kao zbog osvete. To je osveta bila. Je nisu krvna mogli osveta. Krvna osveta, jeste. Ne mogu brata, ubili su njega. Krvna osveta. Eto, vratili krv, kako oni kažu u žargonu. Samo zbog krvne osvete ubije. Kao što i Školetov sin skoro ubijen zbog krvne osvete. Isto. 18 godina kad je napunio, dobio po glavi. To je to. To je neko čekao da ona... Čekao da napuni 18 godina i doviđenja prijatelja. Vratio, zbog Skoleta. Dečku, ni veze nikakve nije mu nisiče. Eto. Koliko su ta deca zapravo žrtve? Pa ja sam u praksi imao, eto, u praksi sam imao, recimo, Cige Rakčevića su ubili sina bez ikakvog razloga zbog osvete isto. Eto. Dečku, 18 godina, student, dobar momak, totalno neupadljivo jedno stvorenje koje nema veze sa Pavke, veći smo ti ja kriminalci nego on. I izašao dečko da prospe smeće ispred zgrade, prišao mu, pucao mu u glavu, zbog Cige je ubijen. To je njegov, to je Ciga meni rekao, njegov otac. Mnoga ta deca su i u inostranstvu. Ima tu malo duža priča koja je sad nebitna, to su likovi koji nisu mnogo... To seže taj problem od ubistva Batice Stankovića, od ubistva brata od onog Miše Kobre, Buće, što ga je ubio Batica Stanković, pa on počeo posle da se sveti. Sve je to vezano jedno za drugo. To je ceo jedan serijal bio toga Pavke, ali to su nepoznati toliko ljudi. Znači, ubijen je taj Buća na Zvezdari i ubio ga Batica Stanković. Posle toga ubijen je advokat Stojan Rađenović. Pa Miša Kobra došao u Beograd da vidi da li mi možemo da rešimo ubistvo njegovog brata ili će on da to rešava. Kad je izašao iz zgrade gradskog SUP-a, pucao je neko na njega dole 29. novembra. Pa je on ponovo otišao u Australiju. Pa je ubijen Cigin sin, Cige Rakčević. Pa je posle toga ubijen u Australiji, je ubijen i Miša Kobra i tako dalje. To je bio jedan ceo serijal i ubijen je na stepeništu staroga Merkatora, otac Batice Stankovića, Žor Stanković. To je sve iz iste priče ubistva i do tog Miše Kobre pokojnog. Sve to uvezano. Sve to uvezano. To je bilo čuvene 93. godine. Sve to uvezano. Da li ste imali posla možda sa Brankovićima? Pa mi ne. Oni su uglavnom bili pacijenti četvrtog i drugog odeljenja. Imovinski delikti i droge. Ne. Ja sam bio jedino u gajbi kad je overio ruki, izašao je na vikend, bio iz Zabele, bio je sa nekom devojkom i valjda je dobio čistak. Grunuo se i umro na licu mesta. E to bih hteo da nam kažete, zato što je Zoran nama govorio više puta da je to služba verovatno uradila. A što bi služba njega uradila? Četiri dana nakon što je izašao iz zatvora. Nije, bio je na vikendu, nije on izašao. Nije, četiri dana izašao je, recimo, danas, a sutra se uradi. U Tetovskoj ulici. Da je tu bila podmetnuta jedna devojka, koja je inače pevačica i ostalo. Ma, to nema veze, on je overio. Vagicu smo našli u stanu, sve. Našli devojku i nikakav problem nije bio. On je overio, jednostavno uzeo je čistaka i puklo ga je i zdrav prijatelj. A što bi služba njega ubila? Ajde. A evo ovako objektivno pitanje, zašto da ga ubio? On je čovjek bio lopov, bio je razbojnik i narkodiler.
Kakve je on veze s državom ima? Šta je on držao? Pa kažu, htela je država da ga vrbuje, on nije hteo, pa su gubili. Kako da ne, da. Da, on je baš bio za državnog agenta. Kako da ne. Ne bih to da komentariš. Takođe imamo, naravno, i te neke priče koje su sada aktuelne, o tim sukobima koji su bili u zatvoru, pa su se nastavili ovde na otvorenom. Aleksandar Čabarka, pa Kristijan Golubović i ostalo. Pavke, nemoj me pogrešno shvatiti, ali to je ispod nekog mog nivoa da komentariš. Nemoj pogrešno da me shvatiš, molim. Čabarka, pa tuče u zatvoru i paljenje kola, gluposti, mislim, to je smešno. To je smešno. Slušao sam ono Karađorđe ovde šta je pričao, mislim, ono je katastrofa. On zna Tapija, on zna ko je, o, mislim, da je... Jel znate vi Karađorđe? Jeste imali posao negde? 93. godine sam ga uhapsio jednom i od tada više nikad. A kojim povodom? Bila neka pucnjava, ništa posao. Ništa posao. Ništa posebno. Nikad stvarno kontakta s njim nisim, nikad. Viđu sam ga par puta u ovoj teretani gde sam ja išao dole Extreme Gym, ali ne, nikakve kontakte, nije nam interesantan uopšte bio. Dosta tih ljudi ima, dakle, koji se sada javljaju i govore da su oni bili veliki kriminalci 90-ih i ostalo, ali se o njima nije pričalo, a opet s druge strane, oni koji su poznati iz tih priča, njih sada nema nigde. A kao, na primjer, koji su to, jel imaš imena njihova? Pa, dakle, ima oni koji se javljaju, ali... Oni se sami javljaju, da su bili veliki kriminalci. Da, da. Dobro. Koliko je zapravo društvo onda, da kažemo, otišlo u pogrešnu stranu kada je stvar prestiža, o tome se govori, dakle, stvar je prestiža, koliko si veliki kriminalac, koliko si opasan, koliko si, ne znam, dela učinio i ostalo. Pa, Pavke, pričali smo o tome malo pre. Ovde je pogubljen totalno sistem vrednosti. Pogubljen sistem vrednosti. I ljudi gutaju ove emisije gde se priča o kriminalu. Gutaju ove emisije. Teško da gutaju Milu Lompara, Kovića i tako te ljude. Ali oni gutaju ove priče, ne znam zašto. Valjda ljudima ništa nije konkretnije ponuđeno i tako dalje. Danas su navijači glavni mangupi u gradu. Evo ovaj dečko Radov, što je poginuo, ovaj Radovac. On je već umešan bio u jedno ubistvo. Da li mu je to vraćeno ili nije, ne znam. Nisam u toku. Uglavnom, vrlo je profesionalno ubijen. Vrlo profesionalno je ubijen, tu nema priče. A sad imamo ubistva i na javnim mestima, u tržnim centrima. Pa naravno, Pavke, vidiš ovo što je bilo u bloku 44, pun kafić bio ušao 6-7 metaka, koliko je čovjek isto ispalio u ovoga, 6 metaka, onaj u Vinči dobio u potiljak. Prišao mu čovjek samo jedan metak u potiljak, prvo profesionalno urađen. Da li su to plaćene ubice? Pa, po meni, Pavke, liči na to. Mada nekad i ne mora da bude. Ti imaš čoveka koji da bi se ušlihtao nekom većem kriminalcu, on će to džabe da uradi. Da bi se, samo da bi ušao u taj, eto, da skrene pažnju na sebe, da je on učinio nekom nešto. Jel, postoje te neke situacije koje ste viđali u karijeri, kažete, ovo ne može da se reši. I pored svega. Kako ne? I pored toga što ste videli dokaze i sve. Pavke, jako je teško, kad imaš dokaze, može se rešiti, to nije problem. Pod uslovom da dokaz možeš sa lica mesta vezati za izvršioca. Teško je dokazati profesionalno ubistvo kad je dobro određeno. Priđe ti čovek na ulicu, ima fantomku, ima rukavice, opali jedan metak u glavu, ubije žrtvu, još ako ima revolver, nema čaure, projektil, prođe kroz glavu, odleti u nekom nepoznatom pravcu, on sedne na motor, kola ode, uništi sve tragove, rukavice, kapu, oružje, kola negde parkira, može čak i da ih zapali i ajdo kaži. Ajde, kaži. Jako teško. E, to je ono što ja pričam.
kod velikih kriminalaca koji raspolažu sa, bolje reći kriminalaca koji raspolažu sa velikim novcem. Zato kod njih Pavke treba ići na finansijsku istragu. Jel me razumeš? Jel onda ćeš ti iz finansijske istrage, kad mu zaprete ogromne kazne zatvora i njegovoj ekipi, uvek će neko iz ekipe da se nađe da bi sebi obezbedio bolji položaj i manje kazne zatvora, naći one koji će reći, koji će biti zaštićeni svedok, pa će ga čak i teretiti da je naručio neka ubistva u gradu. Jel me razumeš, Pavki? To su Amerikanci uspeli da urade, Rudy Giuliano je to uspeo da urade. Tako rešiš i finansijsku malverzaciju i rešiš naručena ubistva. Pa kako je pao Joe Kuklinski, najveći profesionalni ubica na svetu? Tako je pao. Kad je glavni mafijaš pretila opasnost, ovi ostali su pevali za Joe'a Kuklinskog. Tako je pao. Ubio bre, pretpostavka je da ubio oko 100 ljudi po nalogu mafije. E zato ja kažem, Pavke, dignemo mafijaša koji ima ogromne pare, koji je uložio jedan hotel, drugi, peti, šesti, u kockarnice, u ovo, ono, krenemo, napravimo finansijsku kvalitetnu istragu, da on objasni odakle novac za ovo, gde je plaćao porez, kako je bez tendera dobio ovo, koga je korumpirao. I to kad se otvori, Pavke, kad se raširi priča, onda oni jedni druge nameštaju, da bi obezbedili što bolji položaj u krivičnom postupku, da bi dobili... Jel vidi, ti moraš... Tu više nema prijateljstva, oni tu zaboravljaju na svoje saveze, na reči... Kako je crno prijateljstvo, kad njemu onaj sudija mu se smeje da će dobiti 150 godina zatvora? Kako bre prijateljstvo? Pa John Gotti je pao tako. Od najbližih saradnika, od onoga Semija Gravana i one ekipe, tako je pao. Jer je Semi Gravano došao u postupku i rekao, da, ja sam za račun Johna Gottija ubio ovoga, onoga i tako dalje i tako dalje. I dobio oslobađajuću presudu, dobio Pavke ono, status zaštićenog svedoka, dobio lažni identitet i otišao negde. E, to je to. Tako, znači, rešavaš i finansijski i rešavaš ubistvo. Svi će da utrpaju bosa da je naručio. Onaj što je ubio za njega, on će ga prvi proda Pavki. Jer njima je bitno ko je naručio ubistvo, ne ko je izvršio ubistvo. Jel me razumeš, Pavki? Njima je bitnije naručilac ubistva. Jer da njega nije bilo, ne bi bilo ni profesionalnog ubice Pavki. Znaš kako kažu Nemci, oni kažnjavaju više ljude koji kupuju kradenu robu nego lopove. Jel kaže, da, nema ovih što otkupljuju od lopova kradenu robu, ne bi bilo ni lopova. Da, ne bi se isplatilo. E, pa, to je to. Ali, znači, sve operativno-taktičke mere i radnje koje preduzima državno tužilaštvo zajedno sa policijom, mora biti, Pavke, propraćeno i adekvatnom kaznenom politikom. Jel ako ti normiraš u zakonu, ako se nekome dokaže pranje novca, dobit će 200 godina zatvora. Kao i svi njegovi saradnici i saučesnici. Ili doživotnu kaznu zatvora, bez prava pomilovanja. A ovo, pa da vidiš onaj što je ubio za gazdu, kako će da peva, koga je sve ubio, i tako dalje, i tako dalje. Kome se ide na doživotnu kaznu zatvora, možda ga napolju negde u šteku čeka 2-3 miliona, jebiga, nečega što je uradio za bosa, i tako dalje. Imamo takođe afere poznatih ličnosti, evo ovde u Srbiji imamo onog glumca koji je optužen da je silovao maloletnika i ostalo, pa onog modnog kreatora isto. Dakle, koliko je takvih ljudi, da kažemo, zapravo u javnosti tih ljudi koji su takođe kriminalci, ali na jedan drugi način. Koje... Oni nisu klasični kriminalci, oni ne stiču tu Pavke protivpravnu imovinsku korist. Ali oni su, kako bih rekao, druga strana njihove ličnosti je više bolesna i devijantna. Jer ja ne mogu da shvatim da normalan čovek može da siluje maloletno dete. Bez obzira da li je u pitanju žensko, muško, dete,
To je za mene, jer to bi bio kriminal da on od toga stiče neku protivpravnu imovinsku korist, veliku, pa da kažeš, ajde, to radi zbog para. Ali on to radi iz svog izopačenog seksualnog zadovoljstva. Ali ga to ne opravdava od sudskog progona i stroge kaznene politike. Kod nas se uglavnom ti ljudi stavljaju na meru obaveznog lečenja i čuvanja, dobijaju zaštitne mere. Obavezno lečenje i čuvanje ustanovi zatvorenog tipa. Kao ljudi koji nisu psihofizički normalni. Sad to je, i to je diskutabilno koliko su ta veštačenja pouzdana, tačna i tako dalje. Ja da se pitan, ja bi radio tu hemijske kastracije tim ljudima. Jedan registar? Da se apsolutno, registar sa fotografijama, sa DNK profilom, sa otiscima prstiju, sa načinom izvršenja, i tako dalje, i tako dalje. Ozbiljan jedan registar koji će biti dostupan svim policijskim stanicama i upravama u ovoj zemlji, a i šire. A i šire. Jer evo u Americi, šta god govorili o njoj... Ništa ja ne pričam, loše unutrašnjom uređenju američke države. Amerika ima perfektno unutrašnje uređenje. U svakom bloku se zna, ako ima neki pedofil... svi stanovnici tog bloka znaju ko je on i gde živi. Jeste. Jeste. Kod nas ne. Kod nas to ugrožava ljudska prava. To se tako tretira. Ovde je mnogo bitnije sačuvati kuće na ulici nego dete. Znate, kad vidite one bolesnike, ja sam nekad voleo kučiće, sad ne. Ne zbog kučića kao kučića, nego zbog njihovih vlasnika koji se ponašaju kao poslednji degenerici prema tim kučićima. E, zato sam zamrzeo kučiće, bukvalno. Mnogi poznati takođe, jeli, su i ljudi od krvi i mesa koji imaju teške sudbine. Da. Pitanje je koliko to utiče na njih u kasnijem donošenju odluka od kojih zavisi narod. Pominje se, eto, na primjer, pomenuli ste vi Srebrenicu. Mnogi govore da je Srebrenica u stvari posledica toga što je Ratko Mladić izgubio ćerku. To je glupost najstrašnija na svetu. Nemoj da se ljutiš, Pavke. Srebrenički problem je nastao opet zbog nediscipline u samim redovima naše vojske i zbog, po meni, obskurne ličnosti koja se zove pukovnik Beara, koji je dugo radio u Splitu i na službi bio i za koga ja osnovano sumnjam da je radio za Hrvatsku obaveštenu službu. Svo vreme rata, a bio je glavni obaveštajni organ Vojske Republike Srpske, pukovnik Beara. Zašto? On je tu večer mortus pijan bio u jednom hotelu tamo u tom kraju. Vojska je trebala da prebaci te ratne zarobljenike s jednog mesta na drugo, nije bitno, niko tu nije... E sad, ti daš 2-3 vojnika vojne policije Vojske Republike Srpske da sprovodi 200-300 muslimanskih zatvorenika. I normalno prvi bi ja pomislio da zgrabim jednog tog stražara, da mu otmem pušku i da pobegnem. Jel tako? I to se desilo. I u tom besu ti stražari su poskidali automatske puške i nasumice su počeli da pucaju po njima i tu su i boga mi dosta ube. Onda kad se, znaš, stvori ta psihoza gomile, e, onda je došlo do čega je došlo. To je, znači, klasično krivično delo ratnog zločina prema zarobljenicima. Po svim ženevskih, evo, pročitaj, Pavke, ima od Milenka Kreće, Smilja Vramov, knjiga Međunarodno javno pravo, to vredi pročitati, pa ćeš videti. A šta se zapravo desilo, odnosno, ko je... Zašto nije otkriveno ko je ubio Mladićevu ćerku? Zato što mi smo to isto dužili, ali obdukcija je vrlo pouzdano dala obdukcioni nalaz da se radi o klasičnom samoubistvu. I priča završi. Motivi se ne pominju?
Navodno da je ta mala više nije mogla da trpi pritisak od javnosti naše domaće zbog njenog oca. A taj pritisak je bio u negativnom kontekstu. Da je dobijala telefonske pretnje, na televiziji da su ljudi komentarisali da više ne mogu da trpe taj rat u Bosni, ni Ratka Mladića, ni Radovana Karadžića, i da je dete jednostavno puklo, nije više mogla da izdrži taj pritisak i izvršila samoubistvo. To je zvanična ona neka priča. E sad, Pavke, da pričamo o raznim teorijama zavere, ovo ono, ja ne bih, zato što ne raspolažem nikakvim zvaničnim informacijama. Dobro, ali ajde da pomenemo samo ovako, makar da, ilustrativno slučaj iz Hrvatske, dakle, koji se desio za vreme rata, poznatom takođe, poznatoj ličnosti, pevaču Mišu Kovaču. Njega su bili hrvatski vojnici, to se zna. To nije sporno. Njega su hrvatski vojnici ubili, to Mišo zna, to je Mišo rekao. Znači, u kasarni bila neka zajebancija i ubili ga hrvatski vojnici. Nisu njega Srbi ubili u nekoj borbenoj akciji i tako dalje. Ne, u kasarni ga je ubili ga hrvatski vojnici. Znači u kasarni? Edija, u kasarni, da. Nije ubijen u stanu? Ne, to je. Mišo Kovač je to rekao. Ne, kaže, kakvi Srbi, to nema veze sa životom. Rekao čovek, ja sam slušao emisiju gde je rekao. Nego je njemu teško i krivo što nikad nije dobio isto od države Hrvatske zvanično saopštenje pod kojim okolnostima se to, Pavke, desi. I ti poznati takođe imaju često te teške sudbine i tragedije. Recite nam za ovo što se dešava, dakle, sa ovom Jelenom Marjanović, nesrećnom, koja je ubijena. Evo, već to je valjda 6 godina, ako se ne varam. 6 godina i... Je li to normalno da se to... Nije normalno po meni, ili zatvori postupak usled nedostatka materijalnih dokaza, ili završi postupak. Kaže, sad su pronašli njenom suprugu neki trag blata na... Kad sad, posle 6 godina, pa taj trag blata mogu da okače mačku o rep, ništa više. Eto. I kažu, takođe čudno je bilo to njegovo kretanje. Ama čoveče Boži, zašto se Pavke on veže za kanal? To je osnovno pitanje. Nikoga ne tera za to. Nema kanal, nije mesto. Profesor Savić, naš čuveni, je rekao, nema, nije to lice mesta. Ja sam odmah rekao prvog dana da to nije lice mesta. Nije. Što se on veže za kanal? Ajde, to nek objasni. On je, čoveče, mogao, sedeći kući, nema je da dođe u gradski SUP da kaže, podnosim prijavu za nestanak moje žene. Gde ste vi bili u tom momentu? Sedeo sam kući, gledao televiziju. I došao sam da prijavim da je nema već. 6, 7, 8, 10 sati je nema. A ja sam za to vreme sedeo sa ćerkicom u stanu. Što on beži iz kući? Zašto je kuća pretrešena posle 16 sati? Posle 16 dana, pardon, lapsus. I forenziku je radio gospodin Nenad Šipka. Šipka je odradio forenziku, forenziku je odradio, svaka mu čast. Šipka je samo sa svojim forenzičkim nalazima učvrstio moje verovanje da Marjanović stoji iza ubistva svoje žene. Da li kao direktan izvršilac, da li kao saučesnik, saizvršilac ili prikrivač krivičnog dela izvršilaca. Stoji. A gospodin Šipka me samo učvrstio Pavkoviću u tom uverenju. Ništa više. Dosta tih slučajeva. Pa kako? 6 godina sudiš i ti... Ali naslovne strane su bile svakodnevne. I on dođe čovek u jednoj, u novinama,
čovjek u novinama na duplerici daje intervju, pazi, u Informeru. Čovjek koji se sudi za ubistvo da intervju u duplerici. Pa je bio u realitiju. I u realitiju uhapšen. I snimao je da pesmu neku. Jeste. I ja razgovaram, pre jedno nekog vremena, u kraju sam razgovarao sa dva vrlo ovako ozbiljna kriminalca, starije godine, oni su bili u zatvoru u vreme kad je on bio gore. Njega su u zatvoru u CZ-u zvali Severina, ovoga Marjanovića. Zvali su ga Severina. Jer oni su se gore zezali, igrali one trule kobile, ono, kad nemaju šta da rade, i on je uvijek bio kobila na koga su naskakali, jahali i tako dalje. I tako je dobio nadimak Severina. Eto. Da li mislite da može da se kaže, dakle, da su te 90. u stvari bila jedna noćna mora od koje nikako da se oporavimo? Nikako, nikako. Uništeni su osnovni postulati države i uništen je sistem vrednosti Pavke u ovoj državi. Zato ne možemo da se oporavimo, izgubili smo sistem vrednosti. Svima su Pavke puna usta institucije sistema, institucije države. Ko čini institucije? Ljudi, je li tako? Da, bez ljudi ne postoji ni država. Ne postoji, tako je. Ljudi, obrazovani ljudi na pravi način. Kulturni ljudi, ljudi koji afirmišu profesiju i znanje, e, tada će država postati država. A onaj što je završio mega trend ili ne znam koje kakve ove AVAV fakultete, e, ti ne mogu da afirmišu institucije, sisteme i države. Ne mogu da afirmišu, nikako, jer ne znaju ništa, neškolovani su. To mora se raščistiti s tim nekim stvarima, šta ima svoju objektivnu vrednost, šta nema, ono što nema, sklanjaj i gotovo. Tu država mora biti nemilosrdna, čoveče. Mora biti nemilosrdna. Moraš imati izgrađene kriterijume ko će gde da ti radi, Pavke. Ne može svako da uđe da radi u MUP, u pravosuđe, u vojsku, u državne određene institucije, ne može svako da uđe, mora da ima određen nivo znanja, sposobnosti, mora da ima izgrađen visok stepen morala, odnosno etike, a iz etike proističe moral i tako dalje i tako dalje. To dok se to čoveče ne promene, zabava za narod, pa daj ti narodu pare pa će on sam da se zabavlja, kažem, odlažeći u bioskopu, pozorišta, na razne večeri poezije, književnosti i tako dalje i tako dalje. A ne da ide 150.000 ljudi da sluša Cecu Ražnatović na Ušću. Evo, od kulture nema tu ni K. Na početku emisije smo pomenuli ono što se dešavalo u Ibarskoj, dakle, to je pokušaj ubistva Vuka Draškovića i... To je atentat, Pavke. Ja mislim da, kao što su, izvini što te prekidam, ne pokušavam da ti oponiram. Ti si izuzetno inteligentan, obrazovan i pametan čovjek. Nego ljudi nekada, zato što ne poznaju neke stvari, pa daju drugi smisao. Sećaš se kad je krenula ona pobuna na Kosovu u 81. godine? Tada su namerno komunisti govorili da je to iredentistički pokret. Nije to iredentistički pokret. Znaš gde može da bude iredentistički pokret na teritoriju Jugoslavije? Samo u Istri. Je li Istra nekad bila sastavni deo Italije? I tu dosta Italijana živi. E, to je iredentistički pokret kada pokušava jedan narod sa svojom teritorijom da se vrati matici svoje zemlje. To je iredentizam, nije separatizam. A ovo na Kosovu je klasičan bio separatizam. Gde ti... Ne živi stanovništvo čija je ovo matična teritorija. Ovo je matična teritorija države Srbije i srpskog naroda. Izvini, šta si hteo da me pitaš za... Da, hteo sam da pitam da li je tačno da se pre atentata na Vuka Draškovića tada... Da, to sam da hteo da kažem. To su sve atentati. Pavle Bulatović, Branko Bulatović, Žika Petrović, Vuk Drašković, Ivan Staboli, to su... teroristički akt, teroristički,
Da, jer to su državni činovnici. Tako je. Da. I način na koji se izvršava i ko su izvršioci, to je teroristički akt. Znači, način izvršenja i izvršioci. I funkcije koje su ono... Pazi, Vuk Drašković je bio predsjednik jake opozicione partije, bio narodni poslanik, pa je bio ministar spoljnih poslova naše države, jel tako bilo Pavke? Pa je bio potpredsjednik savezne vlade u vreme bombardovanja. Potpredsjednik savezne vlade je bio. To je znači čist teroristički akt. A da ne pričamo o Pavlu Bulatoviću koji je bio ministar odbrane, o Žiki Petroviću koji je bio direktor nacionalne aviokompanije, to je čist terorizam. I tu nema Ivan Stambolić, teroristički akt, bivši predsjednik Republike Srbije, bre čoveče. Bivši predsjednik Republike Srbije. To su teroristički akti, Pavke. A oni to kažu ubistvo. Ma nije to ubistvo, to je teroristički akt. Jer ako stoji policija iza tih ubistava, onda stoji država. Pa u Budvi, to je isto teroristički akt. To je vojska direktno umešana bila. Dala logističku podršku jedinici za specijalne operacije DBA. To su, Pavke, teroristički činovi. Ne smemo to više podvoditi pod ubistvo. To je terorizam. Da li je tačno da je pre toga, dakle, da je Legija bio kod Radeta Markovića i da mu je kidnapovao sina i tako? A ne, nije to, Pavke, bila klasično kidnapovanje, nego je on samo stavio Radetu Markoviću do znanja da mu može uzeti dete kad hoće i da mu uradi šta hoće ako bude progovorio i Ibarskoj magistrali. Legija je došao sa ekipom. E, mali, hoćeš s nama na koncert, on jedva dočekuje, ide s Legijom na koncert i to njemu super bilo. Eto. I vratio ga posle koncerta kući, najnormalnije. Ali je samo Radetu poslao signal da mu može smotati dete kad hoće bude li pevo za Ibarsku magistralu. Eto. Dakle, to je bila jedna vrsta pokazivanja snage. Samo pokazivanje demonstracije sile. Mnogi ljudi koji se pominju, dakle, da su bili u celoj toj priči, jeste između ostalog i nakon, jeli, ubistva Gorana Vukovića Majmuna, pa se pominje da je Srđanka Čavenda i Vlada Kontić, da su oni preuzeli posle taj, kažemo, taj voždovarski klan. Kačavenda je posle optužen za neko maltretiranje kuma ili tako. Ma ništa, ma oni su, ništa, nisu oni taj kalibar bili, mnogo je tu ozbiljnih ljudi ima, kak, njih dvojica, ma ja. Znači to su neozbiljni. Neozbiljne priče, verujem, Pavke, totalno. Da li je bio neko ozbiljan, dakle, za koga vam je možda bilo žao što ne radi za vas? Koga biste volili da vidite svojim redovima, ko je bio na drugoj strani zakona? Da ste rekli, ovaj momak je kvalitetan, šteta što je na pogrešnoj strani. Pa samo oni momci koji su imali totalni upliv, da kažem, u ova dešavanja u gradu, razumeš, što to mogu da znaju i to je to. Sad poimenično govoriti ne bi bilo korektno, jer dosta njih su i mrtvi i ovo i ono, pa da ne ispadne sad da neko pljuje pod njima, ako ih spomenem, da su stvarno bili cinkaroši i tako dalje. Znači, ali bilo ih je? Pa bilo je ljudi koji bi stvarno bili zahvalni za saradnju. Koji bi bili zahvalni za saradnju. E sad, svaka saradnja ima ono što kažu, Pavke, dve strane medalje. Ja tebi, ti meni. E sad, zavisi šta bi on od mene tražio, Pavke. Ja ne mogu njemu nešto da uradim ako ja kršim zakon sa tim. Jel me razumeš, Pavke? Da, ne možete da ga uzmete za sebe, da on radi i ostalo. Ne mogu ja njega da uzmem. Zataškate neko ubistvo koje on počinio ili tako nešto. Ako on, Pavke, prodaje na mesečnom nivou 200 kila kokaina i ja da to pravim se blesav, da bi on meni rekao jedno, dva, tri ubistva, razumeš i tako dalje. Ne može, to jednostavno nije korektno. Nije korektno. Nije korektno. U redu da on tu drogu u tranzitu samo finansira, da to mimo ilazi, Pavke, Srbiju. Da to mimo ilazi Srbiju. Pa da kažeš, baš mi briga, on samo plaća to u Turskoj negde dole, a roba ide u Francusku ili Holandiju i tako dalje.
pa da kažeš, nek se ovi bave tamo i tako dalje. A on meni daje neke ovde dobre podatke i tako dalje. To je nešto drugo. A on ovde da prodaje po beogradskim ulicama drogu i da truje našu decu, ne mogu to. Na te ljude, znaš ko stavlja šapu? Služba državne bezbednosti. Evo, da budem real. Ili vojna, ili civil. Što bi Ljuba Zemunac uzao tu pušku? Ljuba nije uzao tu pušku da bi pucao po Frankfurtu, nego dao našoj službi da vidi kakva je ta puška. Dobro, sve u svemu. A Ljuba da dođe pokojni Zemunac nekom operativcu iz gradskog SUP-a da priča ko je ubio Žiku Ajkulu negde u gradu, pa to neće nikada kaže. Jel me razumeš, Pavki, šta ti priča? I evo za kraj da vas pitam, da li vam nedostaju ti dani kad ste išli tamo da otkrivate, pa onda ta, verovatno to neko, verovatno uzbuđenje koje ste imali kada pronađete neki dokaz, kada otkrijete počinioca i ostalo? Pa to je lep jedan osjećaj kad rešite ubistvo. Posebno kad rešite ubistvo nedužnih ljudi. Znate, kad je neko nekom upao u stan, ubio ga da bi mu uzeo 100 evra ili maraka i tako dalje, neku sirotinju i tako dalje. Onda stvarno je čovek imao taj lep osjećaj. A ovo kad se kriminalci između sebe poubijaju i tako dalje, okej, i to je, kad se reši pa uradio si dobar posao, poslao si ubicu, niko nema pravo da uzima pravdu u svoje ruke. Jednostavno, pođeš od toga i to je to. I uvek smo mi sve poslove koje smo odradili, odradili smo što kažu po pravilu službe. Nikada nikome, niko od mojih kolega sa trećeg odeljenja i starešina nije podmetno bilo kakav dokaz ili nasilno izvlačenje koje kakvih iskaza, da se bavi ucenjivanjem, bacanjem raznoraznih koski među kriminalce s našeg odeljenja, je to moglo vrlo lepo da se radi. Nikada se nismo bavili prljavim stvarima. Nego smo sve naše poslove radili u skladu sa važećim zakonom o krivičnom postupku i ustavom ove države. To mogu slobodno da kažem i ako treba na poligraf, eto, da odem na verodostojnost iskaza ovog koji se sad dao. I ponosim se na sve moje kolege sa krvnih delikata sa kojima sam radio zbog njihovog čestitosti i poštenja. Iskreno vam ovo kažem. Eto, hvala na gostovanju, hvala na predlogu da ugostimo još neko ko možda ne deli vaše stavove, pa ćemo videti da organizujemo tako jednu interesantnu emisiju. Može. Ako budu hteli da razgovaraju s vama. Ja sam uvek tu i sa svakim ću da razgovaram na ove teme, odnosno o poslovima koje smo mi radili i poslovima koji su bili u našem delokru. Hvala još jednom. Hvala i vama i hvala gledaocima što imaju strpljenja da nas slušaju. Hvala vam. Eto, čuli ste, poštovani gledaoci, gledajte i dalje intervjue produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.